Und jetzt Fellatio. Grupa rozenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Geri, jako da bel da! Nema da prska, nema da prska! Yeah! Dobro jutro, drugovi i drugarice. E, prodajete zjake? Ono. Prodajem, prodajem zjake. E, slušali smo Jadranku Lulik, najstrašniju ženu koju sam ikad video na omotu ploče. Da, ko je, šta je ovo Zoli? Rock, ko je iznjedio jugoslovenski pop rock? E, Zoli, izasno da sačeka Galeb, dolazi nam Galeb danas. Dolazi nam Galeb. Dolazi nam Galeb. Dolazi nam Galeb. Ale, ale. Ustao čovek. E, kaže, kaže, ustao sam, kao Petlić pevač ga probudio pre deci ljudi glasa. Sam jasnim i ostalo. I krenuo čovjek na vrijeme, međutim zaboravio da isključi ringlo i ostalo i sad se sad kasni. Sad vidite valjda, sad valjda vidite zašto je jako teško u emisiji imati goste, čak i oni koji su dovoljno ludi da ustanu tri, da krenu iz Beograda da dođu ovdje, desi im se neki peh uvek i onda zakasne i onda to razumiješ. Karan će doneti onaj trostrani deal da najebali smo. Mercedes popularne. Šta god. Ovo je moja nova himna, kaže ženja. Ovaj, očekujemo našeg mladog gosta iz Beograda da pristigne svakog trenutka, kafa je već pristavljena. Tako je. Ovaj, prodajem, prodajem dlake, prodajem, prodajem džake, prodajem, prodajem zjake, svašta su, svašta su ljudi čuli. Prodajem dlake, slatko. Prodajte fijaker. Da prodajem fijake. Pa zavisi u kom delu ove zemlje živiš, pa ti se tamo pričinilo nešto. Šta se, šta se slušalcu snilo, to mu se i smilo. Ili e, će doći, Gali, vi pravite sportsku emisiju zajedno. Bila je sinoć Lika Šampinjona. Lika Šampinjona, ne? Naravno, da. Ove, jutro, ljudi moji, kako je totalni mrak ujutru. Znači, noć, totalni mrak. Kako sam, znači, znaš kako sam onako dobro nervozan, zato što me je ono luda Lola me je budila od 5 do 6 na svaki 5 minuta lajla ko kreten. Znači, na nešto, na vetar. Ne, moj nelodi Anton je kašljao od 3 do 4, pa ja isto tako sam imao onako isprekidanosti dobre. Cap, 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 imaš to isprekidanost? A znaš kako mi se spavalo na znači, zaspu, ono u 11. Jako čudno, jako čudno se osjeća čovjek. Zaspu u 11. Ono to isprekidani, sam stalno kako se neko istraži, stalno je neka straža, nešto gledaš s strane, stalno nešto treba, da. Znači, ono, to tako ide, šta da se radi. Volim tog psića jako, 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 ali jedva čekam da se majka vrati i da spavam kod čoveka. Ali dobro, kaži mi, zar nisi, ima i neke koristi od nje? Mislim, kako ne, mislim, moj pas je glavni momak u kraju, zbog njega i mene mnoge devojke znaju. To ti kažem, bilo nekog, bilo nekog upoznavanja. Mislim, druženja, da, druženja, bilo lepog, lepog večernjeg druženja, što bi rekao Milan Bandić. Pa to je, bilo ne, pa to je jako lepo. Ne, ne, naravno, čovjek. Kučkarstvo ima svojih prednosti, naravno da sam postao miljeniji u kvarci. Realno, ajde se budemo realni. Će biti još obiljenije. Da budemo realni i da radijskim ovako, no, žargonom kažemo, lakše se jebe preko psa nego preko mačka. Pa mislim, na kraju krajeva. Mislim, za mačku treba duže. A pas te odvede na snoše i dok mačke moraš da pričaš. Razlike da ti kažem, a, mislim, ćeš, velike su razlike. Znaš, ja imam mačku, ali ne mogu da je uhvatim. Ja imam psa, Viš što sam dobar, volim životinje. Vidi ga što bam, mi rundav. Bam, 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 neću ništa da znam, nisi dovoljno brz, bam, bam, bam. Kaži, krenuo čovjek vozom iz Beograda, još uvijek traži željezničku stanicu u vozu u glavnom gradu Evropske države u 21. veku. Da krenuo vozom, došao bi za dve godine. Ne može vozom, voz iz Beograda nog sada ne postoji. E, kaži mi dečko kog si sreo, šta je on imao od životinja? Moma kog sam upoznao, s kom sam ustvarjeno lepo noćno druženje je imao... Imao je, čekaj, izmislim, kjerovina. Zlatnog resivera. Bišona. Bišona ima. Ono što nima psa, ima samo pišona. Kaže on, šta radi, traži tartufe. A vidim ja vučemo se po zemlji. Kaže, vidi što ti je lepo. Traži tartufe. Ne, on došao lepo kod tebe, vidio ti sa psom i on kaže, e, čao, čao, što imaš lepog psa. Koliko može da razvije prva? Koliko je star? Koliko je star, da. Jel garažiram prva dlaka i sve ispita i onda na kraju samo kaže, a da vidiš mog pišona. Da vidiš pišona što ima traži tartufe, uči mi se po zemlji, gleda što može. Kaže, ima fazu, slušaj fazu što je dobro. Galeb dolazi lastom. To, Galeb dolazi lastom. Sad ću da nacrtam to. Ove, e, kaži mi kako se na, ove, kako se, kako... Čovjek, šta kaže čovjek sa Kosova? Ja, ima čak i vici. Ajde, vici, slušaj, dobar je. Čitamo poruke. Slušaj. Evo jedan vic. Šta kaže stanovnik Kosova nakon što je napokon imao seks? He, metoh i ja.
A volim kad volim ovo znači ovo žensko pero, prepoznaje se ženski rukopis. Odličan je kako kaže. Dobro, dobro. Odjaviću se sama. Eto, metohi ja, odlično. Aj, kaže ovaj četvrti ili peti put kada kad zasere nešto psihoglumata da je bolestan I onda se vrati posle par dana I priča stišenim glasom I kao zaboravili smo šta se desilo. A hipoteza da vojska mogla spase zemlju tako što bi pohapsili predsjedništvo Tuđmana Miloševića je toliko nerealna, zar zaista smatrate da bi jedna tvrdokorna struktura podržala liberalne I progresivne snage? Naravno da si u pravu, ali... Da, ovaj, da. Mislim, ali sve piše, sve ŠBBK. Pa ne, naravno da si u pravu da to ne, nije bilo šanse, ali maštarija je bila ta... Znaš kako, kao kad recimo... Kao kad bi recimo otišao u, u ne znam, u Zimbabve I pokvariti se kola ispred švedske ambasade. Da. I ti pomisliš ovaj, zbog toga da su svi u Zimbabve visoki plavi I beli jako. Ne, ne. Tako I ja, ja sam ono rastao naš, ono, u tom nekom... Rastao sam pored Durma. Pa rastao sam u okruženju normalnih ljudi u, u to I onda, I onda sam pomislio da takvih još ima više. Ne. I onda kad sam slušao mog dedu I njegove prijatelje, nisam shvatao da su oni 0,01% ono, vojnih lica u ovoj zemlji. I vojnih naličija. Kaže, vidjela sam Hanu, one meni level, vidjela sam izgledi kao džubre level ludog raduleta. Nema tu, ne kupuje njih veliki penist kod nas poštene. Aha, to je zbog moje teorije na Twitteru da ovaj, sve sam probao I na kraju sam zaključio da ludi radule ima neku istu kitu do zemlje I da svaki dan rastura. Pošto te njegove sledbenice, one zvuče kao sledbenice Davida Koreša. Jeste, ili, jest, malo to ili Jima Johnsona. Pa što vidiš da bi se sutra zatvorili na farmu na Texasu s njime, ako bi došli ono, federalci po njih, da bi to bio ono stand-off kao u Vejkovu. Ne znam, ne mogu da procenim sad na osnovu njega, mada jeste krakatau, krakat je tako moguće da je... Da je Ljubiša Samardić. Kaže, nežno kad dođe Galeb, on je na putu dijalektičkog razvoja, trenutno je dostigao do neke levo-liberalne pozicije, što je za jednog beograđanina za pohvalu. Veliki je put prešao s obzirom na početke. Nemojte odmah da ga bombardujete, lepo ga ideološki usmerite I bit ćete jedan lepi crveni Galeb. kaže, zašto mlađu nema na YouTube nigde epizode državnog posla kad se oproštete od Balaševića? Šta je posredi? Rekao sam vam, na zahtev fondacije Balašević je skinut zbog neovlašćene upotrebe stihova Đorđa Balaševića. To se zove, na latinskom, da. Se zove fecalis, govnarum, fecalis personalum, to se zove, autoritorum. To se zove užas I postmoderne. Ja ne znam kako to da nazovem drugačije. Govnarstvo je srpsko. Pa vrhunsko govnarstvo, da. Sada vam kažem, znači, ako eto, moralo da se skine, šta da radim. Juče vam se potrao Alkaline Trio na Soundcloudu ovaj, I meni zvuči bolje nego na YouTubeu. Zašto? Pa zato što Soundcloud dodaje 5 kila na pesmu. Znači, jedna pesma ti pobegla. Pa bolje zvuči nego na YouTubeu, zato što vam je pretpostavljam YouTube verzija sa spotom, pa samim tim je drugačiji sound, ne? E, kaže, vi ste uplošili umetnika Nena da nema više oglasa na kupujem prodajem, e, mi volimo da verujemo da se da on prodao. Prodao sve čovek, bre, šta vam je. Mi smo izračunali da za kupovinu svih Nenadovih artikala koje prodavao ti treba 68.000 dinara, pošto su sve slike bile 1.000 dinara, a bilo ih je 68. Možda ga je neki sli čovek kupio sve njegove slike I likvidirao ga I sada te slike vrede mnogo više. Pa šta misliš o tom planu? Pa, mislim, ja bi... Ili ga je samo likvidirao? Ja da imam para, ja bi sve odkupio njega I pa napravio ja bi izložbu. U kafiću bi nekom napravio izložbu. Zašto da ne? Kako bi to bilo dobro. Da. I onda bi prodao sve ovom centru Pompidou u Parizu. A svako ko uđe I vidi te slike, on mora da nauči 6 piva. Da mu bude lakše. Kaže, uglavnom se lakše jebe preko raznih životinja nego preko ljudi, da znate. To jeste, bre. Dovedi Keru u studio, Mirisa će sve ispavati na kauču, mirna I srećna, jer je pored tebe. Da. A ne mogu da su mladen alergičan. Da, pa mislim, može toliko kratko, ali ne može da živi. Ako bude živjela ovde, onda ću ja umreti. Hoćeš Kirića sutra da donesem? Pa dovedi ju. Pa to, znaš kako, pa luda ćeš jako slatka. Znači, baš ćeš odlepić, ono preslatkoće je Kirić. Ajde. A sada, jer imamo, s čime počinjemo, svako ghosta. Svako ghosta nikada dosta. Slušajte, ovo je epski početak. Kakva stvarčina, a? Mogu What a thing. Odlična stvar, obožavam. It's a good thing. Obožavam band, stvarno je. Taj mladac iz benda Ghost je, je genijalac. Bog otac. Mladine, kako si ti proveo jučerašnji dan? Kažeš ti jučerašnji dan je bio jedan ovako, sasvim dinamičan dan. Supruga moja je imala rođendan. Ja se zahvaljavam na torti koja je... To se vidi, samo da ti kažem. Da. Torta odlično vidi se, nije kućni izgled, da je poslastičarska. Prava. A ne zato što je margarita, nego zato što je nekako ima tu neku, kako to da objasnim. Ima tu industrijsku pravilnost u izrađenju. Da, nema. Znaš, jako je bilo 10 takva torta tog dana. Ona da pravi. Pa mi ta osoba od koje smo naručili tortu samo pravi tu tortu. Da, to je Medovik. Ta Medovik, I to je torta popularna u Sovjetskom savezu I Češkoj. Jako je dobra.
I... Jako interesantna to. Odlično je to. Izgleda neugledno, a preukusno. Jeste, izgleda kao nešto je nikad ne bi pojeo. Ali je preukusno. Kad su me naterali da probamo, tad, da. Ja sam, Boga mi, dosta puta jeo. Baš je lepo. Jako popularno u Češkoj, se cepa i u bivšim zemljama Sovjetskog saveza. Znači, ima tako nekako zapravo... Pa ima neki, ali više neki severni ukus, ne znam kako da objasnim. Pa skromna je, a lepa je. Pa da, I ima malo neki... Ima nečeg protestantskog. Ima, da, baš je pravo protestantsko. Eto. Da, jeste. Mali je pravoslavni, jer je Brown. Pa je ima i pravoslavlje, da. Pravoslavne delo je drveno, a u stvari je uopšte sočno je i... Jako je sočno. Tu ide med, ide prženi šećer, što je... Pazi, sve kad ti ovako nabrojim, I izgled i sve izgleda kao da to ne bi taknuo, ali stvarno, stvarno jako dobro. Ako negdje vidite medovik na meniju, uzmite ovo je odlično to. Nećete se... Aneli sreće rođen. Hvala, hvala, hvala. A ove, to je bio jedanstvo, tako da smo išli malo na Frušku goru, bilo lepo. Prošli smo pored, skoro nismo praste, skrenuli smo pre, ne, nismo ušli u tvoj irig, ali smo išli u tom pravcu. Da, ove, šta si ti jučer radio? Pa ste bili na ome... Bili smo u onom, kako se zove? Kovačević, da. Nikad ušao od kad sam rekao da neću. Aj. Znaš kako mi je teško, znači, ja to jako volim o njihovu vinsku supu. Obožavam. I od kad je onaj govnar gazda napisao naš predsjednik, naš vođa, zlatno doba, čovjek koji je preporodio... Pa taj čovjek će napisati kada će sljedeći... Voli me dupe, nek crkne. Znači, ono... Ovaj, sudeći po posjeti. Tamo je prepuno uvek. Znači, a stvarno je dobar taj prostor. Ali tamo neće biti mene. Iako kažu da on dobro kuva, tamo neće biti mene. Juče mi baš došao, kaže, jebo, mamo, ono šta da uradim da dođe i Daško. Kako da dođe i Daško? Ja kažem, reci, poreci sve ono što sam rekao. Ti kažem, ja sam, napravi to je ogroman gubitak. Ja sam njemu sina na koleđ mogao poslati. Ja sam tamo, Boga mi znao, jednom nedeljom da zavrebam, a nije tamo jeftino. Znaš ti koliko, nije ni skupo, aj sad ako ne, da nije kažem. Skupo, ali nije ni jeftino. Znači, nadano, korektne vidi, su cene. Su beogradske cene na Fruškoj gori. O, da, prilično su korektne. Beogradske cene na Fruškoj gori, ali tamo Papaga i Đoli dalje, jel me zaboravi, jel me se seća? Tamo je, lep je, onaj neki ovaj, Žako. Ne, Žako. A, jel Žako, meni što nikada da je Žako. Ali ima jednog malog Rozinkolisa gore, koji Rozin se zapravo dere. Malog. Koji se zapravo dere, svi misle da je ovaj Žako priča Žako. Đol, a zapravo nije. Đoli ništa, Đoli kulira i gleda onim jednim svojim okom tankim. Onako, upašćemo tu, oslobodit ćemo to jednog dana i onda ćemo ali onaj Rozinkolis, taj vrišti, taj se čuje, taj ono baš pravi haos. Ja. Tako da... On viče, džilas, ima ovdje opozicije, dođite, ostavite koji dinar. Kvalitetan žder je bio, imaju neke, ovaj, neka rebarca svinska sa medom. Aj jao, kako sam se rastavio toga, majko ti Vučićevsku, pa onda poslije toga. Znaš kako grozno živjeti, znaš kako grozno biti čovjek od principa, to je jedno veliko sranje. O, ti si mi teški, to je jedno veliko. Jako si mi principi. Pa, ja ću... pa kako nisam, pa ja sam baš zadrta budala, ali sam mi to reći, ja nisam. Drugi put išao, pa ne, ali to kao... Ja sam zadrta budala, gde sam, ja nisam od principa. Pa nisi patio zbog toga što nisi otišao više. Kako nisam, znaš ti kako se meni jede vinska supa. Pa dobro, ješ neku drugu supu, imaš 14 onih restorana, jer ja sam ono drugi put u životu u Kovačeviću. Od kod kuće. Ne znam, kad ću ići na treći, pa možda još jednom sad sledeće nedelje. Pa dobro, jeste navada. Tako da nemojte, super je, nemojte ići kod toga, naravno. To smo trebali da vam kažemo. Jako je dobro i nemojte ići. To je povi, to smo želili da vam saopštio, da. Možete ići sam, nemojte ići sa njim. Jao, ovaj, šta sam ti teo kazati juče? A, juče sam išao i ubirao poklone, čovječe, naše poznate. Da, moraš se infiltrirati, ako si pravi, ilegalac, moraš otići tamo i u podrumu njegove vinarije, gde niko ne sumnja napraviti tajnu štampariju jeste. U kojoj će se raditi nalepnice. Onom lepom kupatilu, u podrumu. Odlično kupatilu. Pa da, i, a sve da ste štiš tek sobe gore, ja sam to ispitao vre od vrha do poda. Ima čega sobe? Pa za čega sobe? Pa da ti kažem, ako si... Možno. Ako si... Ako lebarnik. Ako dobro odigraš čekaj, za guzidbu, ako ne, znam ne da ima gore. Onda samo za nisam spavanje. Nisam to znao. Ima lebarnik. Ima ga lebarnik. Pa jedan ovaj te neće valjda jesti, pa onda ići gore snožajiti. Obrnuto, obrnuto. Ovaj, a onda kažeš, si... dobar dan, jesi gladan? Nisam gladan, gladan sam nečeg drugog, daj ti mi jednu sobu. Prvo da ogladnim. Da. Dajte mi prvo da ogladnim. Pa I onda siđe dole da jedeš. Nego sam ti teo kasnije, jučer išao ja i ubiram poklone. Prvo bio lep dan, ovaj, romantični šetnik grobljem sa kerom. I onda posle... Ovaj, jesi ima neku situaciju, recimo, da neki čovjek u mantilu dok ti prolaziš, dok da raširi mantilu? Znaš šta sam jučer imao situaciju, verovati ili ne, ja tamo na tom gotovo grobio. Bilo metalaca da snimaju neki. Ne, bila je sahrana, ja to nikad nisam vidio. Ovaj, I onda sam se bečio da vidim konačno kako izgleda unutra kapela. Mm-hmm. Pošto to groblje tu je sahrana jedno mesečno otprilike, ono, možda i ređe. Ti nikoga ne bodeš. I tu nema nikad, mislim, to je groblje ono, polu...
Mislim, u principu je 98% iskorišćeno, sad samo ko već ima grobnicu može dobiti da se ušunje u svojeg, nema novih grobova. Može da sedne na muža. Da, možda na muža ili nešto, da. I onda je jako, jer kada sam juče bila sahrana, ja se bečio da vidim kako, onočno, kako izgleda ta kapela iznutra. To sam se... Bio otvoren sanduk? Ne, bio je zatvoren sanduk, ali je bila otvorena kapela. I tamo je ispred ona kalvarija njihova, ona tri, one Isus sa dva kolege gde izgledaju kao da igraju Bengals, Egyptian, ona dvojica, kako zove ono što bili razbiti s njima, oni razbojnici, zaboravio sam, oni što su pored Isusa. Clementina. Ovako izgleda. Čirili metodi. Znaš si to lupetanje? Da, ja ne čirili metodi što su bili različiti. Izgledaju kao da igraju ta na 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 na. A, kao Walk Like Egyptian. Da, da, da. I to onda... Možda smo gledali Boogie Freeze. A onda, ma i sad sam donio maljene. Ej, donosi nam pravoslavne karte, hvala puno. Dobio sam od ove... Hvala puno osobi. Od slušalice Biljane smo dobili dva špila. Jedna je srpska slava, a druga je... Druga se zove srpski heroji. Ne, pravoslavni heroji. Ispod, šta piše na crveno leto. Časna kruna. Časna kruna. Znači, dobili smo nakon što smo diplomirali, razbili i pobedili katoličku igricu u Poznajga, vred je da pogledamo i pravoslavno tržište društvenih igara i dobili smo igricu kartarošku pravoslavni heroji. Pravoslavni heroji. Sad ću da vam pročitam samo nešto. Sve karte izgledaju kao ove što kurir i blic daju. A to vrima ruski krst na svakoj, ruski krstur. Slušaj, kaže, cilj ove igre je postizanje vere. Igrač koji prvi dostigne 100 poena vere pobeđuje partiju. Komunističku partiju pobeđuje. Igrači igraju u potezima tokom kojih mogu koriste svoje karte. Tokom igre igrači moraju obraćati pažnju na grehove koji se nalaze u centru terena za igru. E sad, jako je teško. Znači, ovo je toliko teško. Ne razumem ovo ništa sa što si rekao. Ja sam juče pokušao... Ti da bi pobedio ovdje moraš imati veru. Ili ako pobediš, postićeš vernik. Šta je poenta? Ja sam juče pokušao u društvu isto pametne osobe da shvatim i nismo, na kraju smo odustali od igranja. I kažete, moramo da potražimo, moramo na internetu potražiti bar, iskreno ne. Mogli bi autori pravoslavnih heroja da odigraju jednu igru na YouTube-u da vidimo kako se ovo radi. Ne znam ni oni. Skupili, jako teško, možda Galeb zna. Sakupili iz kurira i ono, stavili i prodelju lako. Igraćemo kad Galeb dođe, možda on proveli. On je pametan. Igraćemo kako Galeb svira. Može, a drugo, onda posle toga sam otišao... E, kod... da, dobili smo društvenu igru Vojvodinu, Krudi nam dodao. Imamo i društvenu igru Vojvodinu. Imamo. Pa mi imamo sve sranje društvene igre na svetu. Krudi nam bi donao, u petak doneo, ja zaboravio skroz da ti kažem. Krudi doneo u petak društvenu igru Vojvodina. Pogledaj, mi imamo i društvenu igru Vojvodina. Da, a znaš kako se upravo, zašto ne može da se krene? Koji je napravila Andreja Švarc? Znaš zašto ne može da se krene da se igra? Zato što počne, dogovoriti se ko će prvi da krene. A ne moguće jer Vojvodini ne mogu da se dogovore. Vojvodini mogu nego zbog dođeš, a ne mogu. Kako dođeš i pa to Moji viđeni sve mogu, a onda su došli i pokvarili društvenu igru Vojvodine. Ima unutra mali voz, znaš, prepun ljudi iz stoke. I onda jebeš ovo koji je dono. Bosanaca iz stoke i dolazi, mislim, zanimljiva je igra skroz. Ti trebaš da namažeš šine slaninom da bi voz prošao. Da bi otišao dalje u Mađarsko. Da bi prošao dalje i otišao u Kiške Umfelić Haz. To je igra, dosta interesantna. Tako da mi sad trenutno imamo, opa, jednom nam, mislim da nam stiže gost. Ajde, sad ćemo pustiti jednu pesmu da ga pokupimo i da ga namestimo. Sad ćemo da gostu namestimo sto, da može nešto da pripriča. A ja sam juče dobio i mešavinu začina za kobasice. Švedske, bravo. Alarm, smešan u pizdu materinu. Diži tri reglera. Tri reglera hoću ja. Kaži nešto, goste. Good morning, Vietnam! Odlično. E, pa super radi. To neću tako glasno govoriti. Odlično radi. Jako dobro radi. E, ali Galeb je došao i donio svoj mali... Donio svoj fathead. Fathead i on. Znate koliki mu je fathead? Nabrekao, velik, ogrom. Skoro ko naš. Jeste, skoro ko naš. Malo manji da se zna. A naši vojvođanski su malo mekaniji. Evo, pogledaj, evo, vidiš malo manji. Malo, ipak manji. Isti su čak i isti su boje čak. Nije merili fethede. Isti su boje. Što kažu naši stari, jeste merili fethede. Merili su. Premeravali, odmeravali i izabrali najbolji. Jao, što dobro. Da ste pustili Galeba, hjo. Čekaj, gdje ti to čitaš, brad? Evo poruke. A ja sam mislio, a kao, vi ste povezali neki softver pa me stižu... Evo, tu nam je, ovo nam je, sad ću ti objasniti sve. Evo, ti sad u stvari kao neki... Pošto si ti veliki fan, ti si kao fan koji je dobio priliku da bude uživo ovdje i da, kako ti kažem... Postavlja glupa pitanja. Ja, možeš, a mi ćemo ti, nema glupih pitanja, ima samo glupih ljudi koji postavljaju pitanja. sad ćemo ti odgovoriti na sva pitanja, ovo je kao male kao turneje, sad je to slušati, mi isto zanimljivo, jer kao da su oni ovdje. Šta te još zanima? Ništa, to je to, velike. Odavde čitamo... Koliko te košta ovaj DeLorean ovdje? To smo dobili od slušaca iz Osijeka. Da, to je stiglo iz Osijeka. Ovo smo dobili od prodavca sa najlona, ovo su takozvane najlonske glave.
sad ću ti objasniti, provešću te kroz ovaj naš šrajm. Dakle, ovde, ovo su, ovo je obezglavljeni, ovde je, to ako je, se nema džido... Ovo je, ne, džido, ovo je koča, jedan koču Popović koča, koji ima glavu, da. A on ima Milovana Đila sa kojom je glava u DeLoreanu, u Gepeku. Da, koji u torbi To smo dobili od našeg bivšeg slušalca moćnog portira. Tako. Da, on se među vremena ljutio na nas jer smo, ovaj, kako se zove... Nismo dovoljno on je, on je jedan veliki car samo. Mislim nedostaje nam da ti pravim. Nedostaje nam, ali se ne ljuti nas, nismo dovoljno bili na sovjetskoj liniji. Dobro. A ovo inače, ovo okrećen kad Daško priča, kad Daško slaže, mislim kad Daško nije isto. Kad Daško priča, to je blinker koji ja tako je. I nek jedno vrijeme sam sve vrijeme dok je pričao, onda kažu ljudi ne moraš, okej, znamo. Tako da je to kao bio znak kada Daško slučajno krene s tramputicom i recimo izmišlja kako je se 11 godina borio protiv Ante Markovića. I onda ja volim kako se zove, onda ja volim da uzim ovo da mu kako se zove malo okrene. I kad je ono išao 87. da ubije Slobodana Miloševića, ali, kroz pa su ga zaustavili. Vratio sam se kroz vreme da ubijem bebu Slobodana Miloševića. Dobro mi je ova gajba, ja sam mislio da neko ovdje živi. Ne, ne, ali ti ćeš sad možda ostaneš posle. Malo da odmoriš od žene i djece. Ako želiš da ostaneš u Novom Sadu par dana, imaš ovdje. Naravno, vidi, ovo je jako udobno. Kamo lepe sreće da imam toliko vremena u životu. I može da se otklapaš bas gitaru koji ćeš da praviš svoj novi hardcore band. Ja ću ti donesti ekipu iz Novog Sada. Jedna stvar, od uvek sam želeo da sviram bas. Bas je moj omiljeni instrument. Ja toliko nemam sluha da je to strašno. Ne treba sluh za bas, samo ritam. Samo ritam, ne moraš pevati. Kakav ritam? Pa nemaš ni za ritam. Nemam, brate. Ima one, išao sam na onaj metronom online i pokušavao sam da vjerujem, kupio bas, nekog pivija sam uzeo bio. Nemaš ni osjećaj za ritam. 6 mjeseci sam pokušavao da ono pratim. Znači... Čekaj, ti si stvari običan Beograđan iz Solariuma. čak nije iz Solariuma, nego kako se zove, ono ima kad čekaj, prskaju. Šta još nemaš što ljudi im očekuju? Ima, ona neka krema, krema za samopotamnjivanje. Kabinu i onda te... Pa to je to, kao to se zove neka, to je nešto, to si ima, ima varijante, jeftinija varijante kad sam mažiš. Pa ja sam vidiš jeftinija varijante. A došli da vam neke kutije, a ovo smo dobili od Tijane, ili tako? Tako je, Tijane. Od mladih istraživača Srbije. A, u čovječe. Dobili smo neku kutiju sa gomilom super stvari. Čekaj, što je sa Čekuša, razumeš? Došli sam i izlazi lik iz kola ispred zgrade i kao je, rekao je, evo te šta sad je dešava. A, u šta smo sve dobili. Daško naravno pomislio da je pizza i odmah gladnio, iako je doručko kada ona nauka. A nije vidio sam da je malo da je više pravo ugaonik nego kvadrat. U šta ima ovo? Dve majice mlađo. Odlično. Imamo neki nešto, šta je ovo? Kalkulator. Solar power bank. I ovo je jako dobro. O, eksterna baterija koja na, na ovaj... To nama psihopatama koji ne možemo bez telefona paziti. Pa smo dobili... Sapuni, sto sapuni. Molim te, reci mi da su čokoladice, a ne sapuni. Čokoladice. Čokoladice su dobili. Zvoli čokoladice. Gledaj kao oni sapuni iz hotela. Tebi je nizu da. Ovo je da se naučno, da se naučno pričestimo. Je li ovo da mljackamo u mikrofone? Da, stavi, imamo još i... Može se stavi ispod, ispod jezika. Da, i maske, i dezinfekcije i sve ostalo. Da vidiš kako nauka udara. Divno, hvala puno na, na, na ovom poklonu. Ovo je stvarno, stvarno predivno. Yeah. Mi sada u našoj emisiji ovako ima jedan tok koji se sada krećemo u prošlosti i istražujemo ovo današnji datum kroz istoriju. Mi nećemo ništa zbog tebe, da znači, ništa zbog tebe danas nećemo da menjamo. Danas je... Ne treba. Samo normalno. Sa nama ja ti učio sam koliko mogu. Profesor Galeb sa Beogradskog sveučilišta. Sa Beogradskog sveučilišta idemo kroz istoriju da vidimo po čemu je ovaj dan važan za danas. Koji je danas datum uopšte? 30. Dan. E, čekaj, stani pre nego što zrađemo, pročitamo dušiljene poruke. Ajde. Ja, kaže, rip za mlađu pored ova dva gutača i pljuvača mikrofona. Galebe, samo zbog tebe sam ustala, ovo dvojica me više ne motivišu, kao neke babe su. Šta je ovo emisija puna migranata? Gotovo uzeli nam poslove. Stižu, uzimu nam poslove. Ne, voditeljski gotovo. Poslove. Predlažem da isključite rec. Pozdrav za Galeba. Direct message to Galeb. Poručki obite koliko si mi sladak. Kaže ti ženja. Ženja ti kaže. Doktor mi drti samo. Kaže, bliže Galebi, čuješ se ko na tranzistoru, hoću ja da gostujem. Takav mi je mikrofon. Nije sad, da moraš malo. Viže mi i dalje, ne možemo, mi smo godine su približavanje. Mi dalje, ste... mi dalje ne umemo da se opustimo. Ne mogu ja na sceni navikao, uvijek sam bliže ovako. Navikli ste kutate mikrofon. A, da, naš, nemoj. Znači sad ja moram ovako da govorim. Proximity effect. Sad jako dobro. Sad jako dobro. Sad učiš kao
Da, to je lik što narator filmova, narator filmova. Niste, sad ću da mu upljuvam ovaj metal. Nemoj ni Daško, ni mlađa sluha, pa su svirali. U Novom Sadu to može. Eto, znači, ne znam, znači, naša misija se zasniva na tome da ljudi plaćaju da bi nas vređali. Dobro, stvari, kad ovako malo, kad hoćeš da ogoliš čitav ovu misiju, znači, imamo dva uboga lika iz Novog Sada, koji oni onda uplaćuju mesečno i onda nas vređaju. Znaju da mi moramo da trpimo jer od njih živimo. I drugo, daš sebi malo oduška, mi sve trpimo i tako. Tako. Ove, 30. septembar, 273. Dan godine, do kraja godine imaš 92 dana. Ja, sada mi Daško, kaži mi, molim ti, pošto još 92 dana ostalo do nove godine, jesi razmišljali da ćeš za najluđu noć? Mislim, tradicionalno nigde. Nigde, kod kuće. Kod kuće, na, ne znam stvarno gde bih išao. A ti ne ideš, ne družiš se? Ne, ne, uopšte zapravo, već nekoliko godina slabo. Slabo, ja samo kuća za banje. Ja sam otvarao da su ti ljudi koji dolaze kod tebe da ste vi pravi prijatelji. Da te kad dođe Bojana Vuntinšuntinturutužirišević da ona tebi peva kod kuće. Ali ne može ona da se zove tako, on njoj je loka uzeo. Ne, loka, znaš da njoj loka zabranja se tako zove. Ona ne može više se zove tako. Ne znam za to, stvarno. A zezamo se mi. Pazi, ima problema. Ima neki problem. Ne, kako ne bih znao. Da smo mi dodali smo da je on... A njoj je problem zapravo nastao nakon intervjua koji sam ja radio sa njome. Stvarno. Da, još ono pre nekoliko godina smo radili neki intervju. Radili smo neki intervju koji je Loka slušao i posle toga su krenuli problemi. Dobro mi je podcast, ali slušajte i Newsnet. Ste stisnuli rec. Jako je ovo, bilo to... Bajera sam već morao recu. Mi se stalno... Rec nam je... Imali smo jedan... Ne znam, su bajete fore, već postali da, jak su bajete. Ali spali ponekad. Slobodno spali. Radi se o tome da smo mi ostali bez imena naše emisije, zato se mi stalno zezamo da su kao i njoj isto koji nama što smo uzeli našu prvu, što nam je, izgubili smo spor i ostali bez imena, emisije Uzbudilnik. Pa smo, nepošteno pred sudom. Da, e, tako onda smo stalno smo zezali da i njoj Loka uzeo njeno ime i prezime. S tim što ona se upala u životu pod sobstvenim imenom i onda je to uzeo. Mislim, nama sledeći da... Pazi, to nije nemoguće, mislim. Sledeće je da nam onaj prvi gazda ukrade Daško i mlađe da zaštiti umjesto naše. Pa tako je moramo se zovemo ono Predrag i... Eto, ja vas da pitam, jeste vi registrovali to svoje žig, pečat, to ono? Da, nismo. Mi ništa ne učimo iz svojih grešaka. Ako može da nam uzme Daško i mlađe, nek nam uzme. Zvaćemo se Predrag i Đole. Pa da, promijenit ćemo. Mislim, šta sad? Predrag i Nenad. Moje ime je onako... Predrag i Nenad, emisija Radio Jagodine. Moje ime je onako sranje, ne bi mogu niko... Ove, godine su prošle ponem pune muka, nesvrstani ponovo zajedno. Ej, znaš, teško je, brate, ta ono, priča o nesvrstanima. Ja pokušam da saznam neke stvari, znaš, koliko je... Je to zanimljivo. Nesvrstan? Prezanimljivo. Dobro, pa ti, da nije bilo nesvrstan, ne bilo ni tebe. A tako, ja sam posljednje Titovo dete. Ti si nesvrstan, čovječ. Ti si, znači, direktna posledica samita nesvrstanih. Koje tačno godine? Pa ništa, mislim, znaš, moj čale je došao negde između 62. i 65. To su nesvrstani, to je golden age. Ali je, znaš, koliko je teško naći informacije, prave podatke, ovo ono, da ti kopaš po arhivima, da nađeš ko je kad ušao, zato što nisu ni isti sporazumi bili sa svakom zemljom, na isti način. Ne, konferencija. Niti su dolazili iz zemalja, iz kojih su, nego su često dolazili iz neke druge zemlje, jer im je bilo lakše da bi... A onda i ući u trag svemu tome, naći ono, negde, znaš, ako je morao dobiti neku vizu, nešto. Jeste ti bio, išao tamo? Ne. Nisi nikad išao tamo? Ne, ja sam ti haram, brate, za Somaliju. Poviši, znaš. A čekaj, pa šta haram, pa nije tamo, mislim, tamo može se ode. Pa može, ne, pa može da se ode, nije, ali pod nije, ono pratno. Nije rat, ono. Pa, jeste, tako nije, mislim, je sad je rat. Nije, znaš, da, nije rat, ali je ono, ali kao, ono, ali primir je. Ali, pri, da, ali je, ali ljudski, je problem, problem je... Ljudski problem, život ne vredi puno. Između ostalo, ne, pazi, ima dosta problema, pošto oni bili, kako se to kaže, failed state, jel te, znaš. A mi, šta smo mi, pa da. Mi smo failed state, ono. A si vidio, pre neki dan smo mi baš gledali, mislim da je bilo prošle nedelje, Srbija i Somalija nikad bolje diplomatski odnos. Gdje ste vi dobro? Ne, ja sam u tebe setio. Ja sam video da je pre nešto jednu godinu, dve, ili kad, bio ono kad je Palau priznao, nije priznao Kosovo. Da. To je, pa je odmah posle toga delegacija našla išla u Somaliju. Somalija ne priznaje. Nemam pojma. Išli su kod somalijskih pirata da narežu diskove. Pazi, ako držiš neku, ako držiš pekaru somalijsku da ti ne polupaju kad Somalija prizna Kosovo.
traže, ne mogu da je nađu. Ja kad bi otvorio somalijsku pekaru... Kaže, mogu bi, kaže, mogu bi da ode, ali ne bi mogao se vrati. Čuvaj se, Galebe, šta mi sve poverujemo u ovoj dvojici, posebno ovo na današnji dan. Ajde, posle se brukaš u društvu. Usti čaro, fosla je. Znači, ti u suštini sad, čekaj, ti možeš da izvadiš vizu I da odeš, mislim, jel to postoji kao opcija? Možeš da odeš, da, može, nema, može vize, da se nema vize, nema vize. Mislim, ne znam da li ima vize, ne znam. Bezvezni ali režim, može, tamo vlada bezvezni režim. Bezvezni, da, potpuno bezvezni. General I did, njega se sećam. Da. Tako je, da. General I did. No, jeste, jeste, ono, pad crnog jastreba. Pad crnog jastreba. Pad belog galeba. Uspom belog galeba je pad crnog jastreba. Da, znači, ovaj, pa treba bre, ajde, da uz tvoju staru firmu Vajs naloži gde ti plate put, ideš tamo s tim što dokumentaš. Ma veži bre, da li si normalno? Šta bre, bilo to je super. Odeš džabe, čuvat će te. Pa da. Čuvat će te ko što su crnog jastreba čuvali. Da, ne znam, ja to pravo si. Ali to, on je ti u Somaliland, tamo, on, znam da taj posla isto. To je severni deo. Severni deo. Somaliland je deo današnje, on je veći od današnje Somalije. Pa je on je bio podeljen između Engleze je, I Italijana. Tamo je relativno sigurno. Znači, ti si zapravo imao tri kolonije skroz severnom delu su bili Francuzi. Italijanski, Somaliland. Francuzi su bili, pa je to, to je sad Džibuti, to se odvojio, pa onda severni deo, taj drugi, sad Somaliland su bili Britanci da, I Italijani. Južni Italijani. Da, Ja sam iz moj čali iz Mogadiša, baš iz glavnog grada. A, iz Mogadiša. I ti si Englez, brate. Ne, Italijan. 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 I on je došao, imao je samo jednu karticu neku s kojom je došao, to sam našao bio. Buongiorno. No je bukvalno kartica jedna, to je kao sav dokumentacija. Sav dokument. Kao I pisala karta d'identica. Tako je bilo, ono fotografija, to I piše Via Villaggio kao selo gde je rođen. A čekaj, on je znači došao, on je došao da kad je to još bila kolonija. Tako je, ne, nije, nije, u stvari jeste. Jeste, jeste, zato što pazi, a nesvrstani su ti nastali kao pokušaj da kao evropske zemlje koje su već dostigle komunizam pomognu braći u Africi da se oslobode kolonijalnih vlasti. Je to dobar leverage, ono, u tom hladnom ratu, znaš. Da, da, da. Ozbiljna fora. Ozbiljna, ozbiljna fora. I dolazili su masovno, kao ti studenti. To je bila ozbiljna organizacija, priče, čoče, ja sam kukljeno... To je I dalje ozbiljna organizacija, samo su mi ispali iz toga. Ispali, da, da, da. Pa mislim, ja sam se družio, ja sam sa jednim Tibetancem šibao basket stalno, a imao sam najboljih drugog. Ja sam s jednim Tibetancem šibao. A imao sam, I to je bilo. A posle, imao sam kao klinec drugara Jezana I Zamana I mi smo bili najbolji drugari. Znaš, ja sam ono s njim si igrao. Ja sad danas znam da kažem Ana Basusa Jara drn drn, što znači ja vozim auto brn brn. On je mene učio, mi smo, on je živio u zgradi pored. Ne, brn brn se isto kaže kao na srpskom. Jesi, nevjerovatno. Ja sam se rekao drn drn. Da, drn drn ili brn brn, ali hoću da kažem da smo, da je, ovaj, da je potpuno drugačiji studentski dom I pored kog ja živim je izgledao potpuno drugačije. Znaš, ti si imao studenta iz Afrike koliko hoćeš, što je bilo jedno potpuno... Ja, moja stvarnost izgledala dosta drugačije do 91. da. Ti kaže, pa da. Znaš, da. Mislim, u kontekstu odrastanja, znaš, ko su nam bili porodični prijatelji, gde smo se kretali, znaš, nije bilo neobično biti ja ili bilo ko takav, znaš, tako, bilo... Bilo sasvim normalna stvar. Mi smo 91. Odlučili da skočimo ono, u srednji vek. I onda odjednom su svi oko mene bili... da, odjednom problem kreće. Pa znaš, ako svi koji su imali bilo kakva dokumenta... Jel imaš besplatan upad u muzej afričke umetnosti? Ne, u muzeju afričke umetnosti nema istočne Afrike. Puma. Nema umetnosti istočne Afrike. Generalno umetnost istočne Afrike se jako teško nalazi. Gde god odeš po afričkim muzejima, uglavnom ćeš vidjeti centralnu zapadnu Afriku da. Najmasovnije. Da, da. I onda bit će to južne ono, ali kao istočna Afrika dosta redka. Da se, da se vidi, pošto oni baš bili tamo. Tamo je Zulum kolonijalistički bio onako. Znači. A ratnih potražio u italijanskim ili engleskim muzejima. Da, oni po, da. Ne, ne, hoćemo mi da idemo s tobom, snimamo misiju. Znaš koga ćemo da ovdje? Kvadratura kruga. Idemo s tim likom, nas trojica I naša četvorica idemo da ti u tatino selo. Da. A vodimo onoga da kao... Ne postoji vodi više. Gole, da nema selo uništeno skroz. Uništeno skroz selo. Nemaš ono nigde da odeš. Ne tradiš. Teška priča. Minimum uslova za komediju. šta god kreneš, neka tragedija. Da, je veste, ono heavy je priča. A tamo nije, ne treba puno ići tamo da bi naša tragedija. A meni, ono, znaš, ono emisija je bila od njegove... Onda idemo ti ja u Bašajdu, u selo moga dede. To je tu isto, nema niko. A isto tragedija. Isto tragedija. Uništeno ovaj do kvalitetnom privredom, ona srpskom. A, pa da, tako da ovaj možemo I tamo otići. Tamo njih je uništio građanski rad. Da građanski rad. Događaj na dan 30. rujna. Moja istorija počinje 1061. Gde vi to čitate? Evo imamo na današnji dan.net, a mlađa da bi bilo zanimljivije sa srpske Wikipedije. Da, ja ću ti, dodat ću ti ja ovu kako se zove... Nema veze, čitajte vi, pa ja pratim. Evo ovako. Kada si rekao, 1061. Izvolite. Prvi put održan izbor za papu od strane kolegijuma kardinala, na njemu izabran Anselm od Luke, koji će biti poznat kao papa Aleksandar II. Fil Anselmo, to sam rekao od Luke. Kaži mi, jel Papa Panter. Jel to pevač, jeste? Pantere, da.
Ove, kako se zove, je li tad bio prvi onaj papski dim ili šta, ili ne, to je kasnije? Pa piše prvi, prvi put tako. Prvi put uz pomoć dima. Na taj način, da. Čekaj, ovo mislim da moramo sklonimo. Mm-hmm. Moramo sklonimo da ne bi tek, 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 tek. 1399. Osnivač engleske dinastije Lancaster, Bertha Lancaster, Henry Bolingbroke, postao kralj Henry IV. Dan, pošto je abdicirao Richard II. Prvi monarh u istoriji engleske koji je napustio presto. Dale, pitanje za vas, da. Kolega, dajte mi indeks. Ko je bio Richard II. I zašto je napustio presto? Richard II. Richard II. Možete svojim rečima. Kažem, zaista, zaista jedna, jedna impozantna, impozantna istorijska ličnost. Dobro, I, dobro, kupio si 10 mnogo, sekundi. Mnogo, mnogo toga u njemu napisano I upisanim I da kažem ovim usmenim pravima. Nije mnogo, pošto čovjek živeo 1399, ima vrlo malo zapisano. Zapravo, ne, profesor, mislio sam više kroz narodno predanje živi priča o njemu. Da. Dok si ti mislio u sljedećem roku u ispitnom si visio. Ne, izvolite. Ne, izvolite. Znam te, čekaj, on je 10 godina posle Kosova. Da, da jeste, posle E, tako sam se jebo dole I abdicirao čovjek. Pa htio I on da napravi. Preko toga sam trebao. Kako se nisi povezao? Kako da, samo 10 godina nakon Kosovske bitke u kojoj je srpski knez Lazar. I samo nastavljaš Kosovske bitke. Da, o tome što znaš nešto. Nastavljaš onome što znaš. U kome je srpski knez Lazar Miloš Žutić ubio Ljubu Tadića. Izvodim u creva, izvodim u creva. Dojehoši na Mercedesu 190D. 1791. U Beču praizveden Zingspiel, što je ekvivalent sa francuske opere, mm-hmm. čarobna frula Wolfganga Amadeusa Mozarta. Mhm, jesi ovaj probao nekad čarobnu frulu? Jesam. Da sviraš, mislim. Da, odlično. Kaži mi, mogu, ovaj... mogu do zadnje rupe. Jesi li je cirkularno svirao? Ne, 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 ali mogu do zadnje rupe da, da, zadnje. Da odsviram. Ja sam zadnje rupe na čarobnoj svirali. U Akenu započeo Akenski. Čekaj, 1912. Ćemo dati ovaj, drugu galebu da počita. Vidi, evo, izvoliti, 1912. Pa, ne znam čirilicu. Marš iz studija. Prebaci, prebaci. Marš iz studija, zove policiju. Prebaci, zove policiju. Imamo igranta. Ljudi, zove policiju, došao ovdje, ne zna čirilicu. Srbija in Bugarska. Srbija in Bugarska. Objavile mobilizaciju za rat protiv Turske. Mm-hmm. Prvi balkanski rat od oktobra 912. Do maja 913. U kojem su protiv Turske borile I Grčka I Crna Gora. Crna Gora. Završen oslobađanjem balkanskih naroda od Turske. Tako je. Tako je. Kolega, odlično, desetku odlično, upisujem. Imam dobar Srbin pobedio 915. Ajde. Rado je Ljutovac čuveni. E, ovo je najbolje stvar na svijetu. To je stvarno jako dobro. Smatra se da je on prvi, da je ovaj naš čovjek I 915. Prvi čovjek koji je se zemlje oborio avion. 1915. Čime? Topom, verovatno topom. I to topom za napred. Da, da, da. Top ne znam, Daško je objasnio da postoji dva topa, postoji top za gore I top za napred. Koliko za njegov stručnost. Ovo je uzeo top za napred I usmjerio ga ka gore. Ukrenuo ga za gore. A to je prošle godine bila priča oko toga. Ne znam da je toga bila. Jeste, oko Ljutovca. A dobro, tad nije postao protiv avionski top. To je stepen preciznosti. Top za gore, top za napred. To se zove takozvana preticanje. On je procenio putanju aviona I ispred njega gađao topom. Da ovaj pogled. Mislim, tako se inače gađa meta u pokretu. Ali ovo je ipak velika stvar. I tako je Radoje Ljutovac pobedio italijanski, ali oborio italijanski. Sad mene zanima, da li je, koliko su bili automatizovani topovi u to vreme, kao tipa, znaš, da li je ono, ne, jedan, staviš jedan, džule, ne. Pa sad imaš fit I potrtaš Prvi svjetski rat je džule. Prvi svjetski rat je već ono. Klasičnu granatu. Ko zvana haubica ili tihovica. Da, da. Ubaciš jednu, ubaciš unutra granatu I pucaš. Ali jednu po jednu. Da, jednu, po jednu. Punin, šan I palin. Nije bilo automatizovano. Koliko vremena treba u prosečno za nekoga ko je dobro završen? Da, opaljivanje svakog. Manje, manje, manje. Koliko si rekao? Koliko minuti I po, nisam one fore da ova ekipa koja obslužuje top, kad je dobro uvežbana, može da ispali u jednoj minuti I do 3-4 granate. A dobro, koliko je vremena? Može, koliko sme da ispali, ne, da se ne pregaje? A mora se ladi top. E, pa imaš, e, mi tamo. Mora se ladi top. Mora se ladi top, da, da, da. Ne, jer vidiš, a šta se desi ako se... E, dok si Fredi, mora da ladi top. Racveta se. Racveta se. Racveta se. Kuliri se malo. Racveta se, dobro je roko. Vidi ga ovaj, što je kao veseo na orozu. 1929. Čekaj, čekaj, ne zbog čega, ja pitam. Znači, čekaj da si požurio. Imamo vreme. Ove, da, da. Treba, znaš, kao, sad tu treba kalkulisati vreme da se to poladi I da ti ga metneš. A vodom ga ladi. Ga... Vodom. Ga ladi. Da, ali, znaš, kao, ide avion se kao, aha, imam još 15 sekundi. A to je bre bilo slučajno. Posle su napravili procenio, procenio čovjek. Kenzija Kuzmicko. Da, sad gađa, sad gađa. Mislim, usralo ga je. Ko je onog 99. Koliko njih je stajalo? Koliko osoba obslužuje
Trojica su za top, na topu, da. I, da. I trojica i ovaj jedan što će pali. Topu za gore. I jedan sa rukavicom za rernu. Vadi čaureva. Jedan sa rukavicom za rernu. Vadi pečenu ovaj, granatu. Slušaj ovo, 29. Fritz von Opel podleće kao prvi čovjek sa avionom na raketni pogon i pada. I pogina. 29. Mhm. 38. Minhinski sporazum šefove vlade Velike Britanije, Francuske i Italije proglasili su, ne, saglasili su sa zahtjevima Hitlera da mu daju sudetsko područje. Mm-hmm. E, pa onda ovako, 41. počela nemačka ofanziva na Moskvu, operacija Tajfun. Jeste. E, koja će se završiti u januaru 42. porazom Nemaca. Nemci nisu uspjeli da osvoje Moskvu, potisnuti su na bogami 200 km od Moskve kad je krenulo. Pa dobro, dugo je stajalo tako. Stajali su oni dugo. Oni su stigli do ovo kako se zove, do zadnje stanice tramvaja koji ide na Crveni trg. Da. I odatle su ih, ali nisu dalje uspeli. Nisu dalje. Odatle su ih potisnuli na 200 km i tako su oni tu džedžali bogami do do proleća 43. Da. Jel tako? Da. Ove, bili su na, mislim, malo po malo su ne, još se još pomerili malo tamo. Ali recimo prema. da su naredne dve godine oni bili na, stalno na 200 km od Moskve. Hvala kolega, odlično ste ovo znali. Pa ne znam, nisam majstor da, za Henrija prvog, ali sam majstor za Henrija drugog. Za Henrija opela. Vazdušni most 49. Okončano u zapadnom Berlinu. Mm-hmm, to su takozvane ove, avione baci nam bombone. Jeste. Snabdevanje Berlina koji je bio ove, pod opsadom. Pazi, ovo propalo je osnivanje Evropske odbrambene zajednice. Trebalo je posle onoga, zapravo nisu htjeli da kad su pravili Evropsku uniju posle sporazuma za ugalj i čelik, su htjeli da sljedeća osnovna stvar bude vojska. Da. Međutim, ove, Francuska nije htjela da podredi svoju armiju vrhovne komandi iznad nacionalne. Ostalo bez toga, jel da? Da. 62. Rasisti izazvali nerede u Oxfordu, američkoj državi Mississippi, kada je na osnovu odluke federalnog suda crnac James Meredith upisan na univerzitet Mississippi-a, koji su tad pohađali samo belci. Jo, Bela su pisao. A dobro, tamo ni belci, tamo, mislim, Mississippi, ko stigne do fakultete, je već ono nevjerovatni heroj, nisu tamo baš ono poznati. Ali je fora što to je ono što pričali. Da. To je ono kada je država progresivnija od naroda na određenoj teritoriji države i onda je predsjednik lepo rekao... Pošalje teritorijalce. Predsjednik je rekao, da. Ovaj čovjek će po zakonu ići na taj fakultet, makar ja ovdje vam porušio fakultet i prilazi fakultetu i postao nacionalnu gardu, ozbiljno naoružanu, da napravi čovjeku ono mogućnost da... I onda je naravno to prvo izazvalo još veći beskretena. Naravno. Kao ovaj naprave vanredno. To, to ti priča o gej paradi. Kao, kako da ih ne mrzim, brate, kad zbog njih je policija na ulicama? Pa nije zbog njih, nego zbog onih koji im ne daju zato da oni... Zato što nam je država progresivnija od naroda. Da. Pa trenutno, da. Pa nakon što se potrudila da narod... Čekaj, ste čuli, ili juče, ne znam, meni to sve isto. Da umre tasno. Da razmatruju da nam uvedu vizni režim ponovno. To nije ta, nije, mislim, da, ali to je priča koja nas plaši svake godine po jednom. Mislim, što jeste jadno, jer jeste to neko predložio. Mislim, to neće se usvojiti, ali je jeste... Da ta uopšte tema postoji na stolu. Da, ali jeste šamarčina za našu priču o tome kako samo što nismo u Evropskoj uniji. Tigrovi? Da, tigrovi sa vraćenim vizama. U isto vrijeme vest Hrvatima ukinula Amerika vizu. Da. Od prvog septembra. Je, je strašno. Ja, majko. Vikend putovanja na koncerte. Dajte neku poruku iz Zagreba. Ej, je li dalje idu Hrvati bez vize u Englesku? Idu bez veze u Englesku. Kako doći mogu u Englesku? Idemo kupi gitaru. I dalje, ne, pa idemo London, niko njima nije uveo ništa. Samo im pa ne, od ovog Brexita i to, nemam pojma. Idu, da, to nema veze. Ma da moram da priznam da postoji jedan mali deo mene koji osjeća zadovoljstvo kada se na aerodromu nalazim i piše onako non EU pasport. Pa vidiš Engleze. Znaš, ima neke ono poetske pravde. Ja kad sam išao... Sami sebi su upalili o nogu, znaš. Da, bukvalno su pucali sami sebi u kolena. A mislim, mi smo to uradili još 91. Gdje sam ja presjedao, sad nešto posljednji put kad sam presjedao u ovome u Frankfurtu, bilo isto to red je bio za, i ovaj jedan lik koji je, ali što pravi, on je pravi glasač Brexita i kao kada je rekao we didn't vote for Brexit for this. I kažem ovo, a kažem ovo jedna druga this is exactly what you voted for. Kako je to bilo dobro, ono, ja sam učutao kao, baš ti za ovo glupane. Ono. Svi što je sad frka, sad su juče su se tukli na benzinskim pumpama, imaju nešto što gleda. Imaju par nepar. Samo zeku, propada Engleska. Nisam skapirao baš do kraja. Dakle, koliko sam ja razumeo, frka je sa gorivom u i sa vozačima. Zato što nema ko da doveze. E sad ja razmišljam, nisam se dovoljno udubljivo, pa to moj postkolonialistički um, znaš kao. Da. Li nema vozača zato što su sad u Brexitu i razjebali su gomilu ljudi jer... Dve stvari. Znači prvo nema izgubila gomila ljudi koja u Britaniji jako puno ljudi su vozili kamione, a nisu bili stanovnici Britanije. Tako je, pa to.
radne dozvole. Kao u Americi. Pa pazi, oni, da, njihov, to je trećina njihove problem. Radne snage su ti recimo samo Poljaci. Sad ti znaš, Poljaci su izgubili radne dozvole koje treba da se obnove, a pritom ih je pukalo I korona najjače u Evropi. Da. I onda su se dve stvari, su se dodatno sami zatvorili. Pravo, da se razumemo u Englesku, kada uđeš nešto 10 dana moraš da si u karantinu. Da. I oni imaju sad problem. Sad šta je bilo? Danas je vojska, danas će imaju izdaći specijalno što je mislim ogromna sramota za demokratiju. Danas će ovaj engleski premijer da izda specijalni dekret po kojem će vojnici voziti kamione do daljnjeg. Znači sad će, to će biti jedna vrsta onog što oni najviše ono ken mislim pogotovo neka vlada kao što je pa Torijevska. Pa ne, ali to je bukvalno to ti je baš kolaps neoliberalnog koncepta. Mm-hmm. Znači to njihovo zaklinjanje u slobodu tržišta i kako će to sve samo da se I Margaret Thatcher ne postoji društvo država njenja. E sad će dobiti bukvalno da će Milton Friedman pa sad će više Hayek. Ali će oni će sad da dobiju tu priču da ovaj da će morati država da interveniše bukvalno u privatnom sektoru I da u privatne kamione stavi vojsku državnu da bi dovezla derivate do pumpe. Pazi, ja sam u Americi bio baš ono dan kada je bila inauguracija, inauguracija Gosan Trumpa. Aha. I tad se baš osjećala ta ono antiimigrantska ono atmosfera. Pumpali su. I radio sam tad snimao sam ove naše kamiondžije po Chicagu I onda su A gledaš, to je vajbio. I onda dakle, I onda su mi pričali ovi ortaci koji kao dispečari I ovi koji drže kao te male kompanije. Šta si pekli Deskovići? Ne, da. Šta si onda ti dispeku? Dispatch. I onda su mi oni govorili kako sada naši slabo voze južni deo Amerike. Aha. Zato što... Šta kao mogu naći te probleme? Pa znaš šta, zato što sad imaš te ono border patrols, razumeš, sve te sad od Bible Belta na dole, imaš ono random na putu, samo burići, sužavanje puta, ogromni reflektori I svak vozila u jednu traku I ono sa psima, sa onim štapovima, sa nešto ogledalima, treba, za bombe I to aha, full naoružani. A to su ove južnječke ove patrole policije? Pa to su, da, oni sad kao jure kao, tada je to bilo, jurili su ove kao ilegalne migrante, razumeš, koji idu preko Meksike granice I to. I onda zaustave kamion, traže dokumenta I bacao vozači naši koji nisu imali što njih tradicionalno ne zaustavljaju, razumeš, koji nisu imali. Do odma, pa mogli su, dobila je valjda, sad ja možda lupetam, ja bih ga, dobila je policija ili njihova, tako su, dobili su direktnu ono, ingerencije da mogu pravu deportaciju. Da ne to je Trumpov prvi presidential decree, da može da smanji I uvedenje onaj ICE. Da. To su te jedinice koje bukvalno idu vadi pravu nazad. Deportaciju. Ili u boljem slučaju ono ja sam kao neki u kavezi. Pošto si bio u Americi, ja sam bio u Americi, pa sam mislio ovu emisiju da posjetimo Americi. Mislim da ti ja pričam jer jedan kolega ovdje još nije bio. Pa kako ti je bilo u Americi? Pa znaš kako, bilo mi je šarenoliko. Kaži mi, kada uđeš onaj veliki avion, poletiš jako dugo što Daško nije nikad. Nisi nikad letao velikim avionom. Ja volim Berlin. Kako ide za njega biciklom? Da. Naš uđeš onaj veliki. Od Berlin je grad. Za mene. E, Galevi, naš uđeš onaj... Za mene je Atina, pravo ti kažem, brate. Znaš kad za mene je ona... Ja sam bio u Njurškoj Atini. Za mene je Atina. Njurškoj Atini, tako zvanom Njurku. I kad ti... Gde si bio ti, u kom gradu si bio? Ja sam... Ne, gde si sled? Čekaj, Daško, izvini, uzmi popi nešto. Avokari. Eto čokolada, uzmi nešto. Daj, ček sam. Sam popiću što rekao. Idi uzmi nam burek. S čime si s Amerikom? Uzmi sebi šta hoćeš. Da, priča. Uzeli smo renta kar I obišli... Evo, tok to mi držite samo. I obišli smo nekih 25 saveznih država kolima smo obišli. Išli smo od Atlantika do Pacifika I od Meksika do Nijagare, do Kanade. Oh, yeah. Vidi, ja sam išao uglavnom... Izvini, mladin, ali on je više bio Američi od tebe. Ja si zbog toga želim da vidim njegovo iskustvo I da vidim sledeći put kad ja budem išao pre tebe drugi put. Da vidim šta ću ići da vidim. Hajde da zbog zanimljivosti da uključimo I poglede čoveka koji nije bio. Ne, to nas ne zanima. Ovo je sada emisija isključivo govorimo o Americi, o toj običajnoj zemlji za sve nas mladi Jugoslovene. Može onda da ide neki, može American Jesus ide posle, ajde, imaš Da. Imamo American Jesus. American Jeebus. Šta je sa pasija? Mogu pasiti. Ne, da bićeš American Jesus, to imamo. Imaš ga u tamo u glavnom. Ja sam Jobitu. Koji vam je najbolji album? Ima ga u glavnom tamo. Religion. Najbolji album Bad Religion, No Control. Meni Generator. Meni su oni bili na istoj poljskoj kaseti, Generator, No Control, pa ni ne znam da ih razdobim. Naš MG Records čuveni. Ali bolja mi je verzija Generatora ono live nego sa albuma mnogo. A sa onog... A, kad ima ne početak. Da, kad ima početak bez. Like a rock, like a Da, jeste zove Tasted album, taj live?
taj Bad Religion Live, tu je ta verzija, te testa. Ja sam, boga mi, namunjen na ovu ovaj verziju, ovaj, kako se zove, sa albuma, tako da mi je to, ali da, i dobra je ta live verzija, kad zapravo do onog brzog dela. Da, da. 66. nemački ratni zločinci Speer i Schirach izašli iz zatvora. Čekaj, nismo još u Americi, dobro, ajde. Ajde, ne, neka, neka, vratit ćemo se, vratit ćemo se na Ameriku. Hladno, Baldur von Schirach je, do, ja sam mislio da Baldur von Schirach je ubijen, u, ubijen, obešen u Nürnbergu, to je predsjednik Hitlerjugenda. Ne, šta je bio zvisao? On je bio, koji je Speer u zatvoru i izašao posle manje od 20 godina. Pička i materina. Izvukli su se. 70. Nixon doputov u Beograd, prvu posjetu jednog američkog predsjednika Jugoslavije. Jel nam tada doneo komad meseca? Jeste. Jeste, ja mislim. Onda ovako, SSR diplomatske odnose sa Izraelom normalizovao 90. Mm-hmm. 91. Albanci s Kosovom referendumom su odlučili za suverenu i nezavisnu državu Kosovo. Dobro. 92. Dobrica Ćosić i Franjo Tuđman potpisali deklaraciju u kojem se obavezali na prestanak neprijateljstava I rješavanje spoljnih pitanja pregovorima. Pa da, znaš zašto, da su rekli, moramo sad zajedno da silujemo Bosnu. Da. Ne možemo, ovaj, da, nešto, da, da. Mogli bi da, da napravimo jedno, jedan prekid neprijateljstava do 1995. Da, da. Da izarčimo i izjebemo Bosnu maksimalno, da tu pogine koliko može da, ljudi, da napravimo najveće sranje, a posle ćemo se mi opet 95. Ovaj, zgombaćemo. Vratit ćete nam za ovo što smo mi sad uradili, pošto da. Ovo je poluvreme, poluvreme smo mi, a vi nam onda u leto 95. vratite pa da bude na kraju nerešeno. I ovi rekli, kako je dobra ideja. Dobrice, vi ste iza džabe otac nacije. Vrač Kobrica 1993. u seriji jakih zemljotresa u zapadnoj Indiji razvijena 36 sela majko moja 22.000 ljudi poginulo završen šahovski turnir u Tilburgu opa ej 2000 voliš šahovski turnir u Tilburgu cepam brate igraš šah svaki dan Umalo da se razvedem zbog šaha. Šta, zato što žena te razbija, a? Ne, da, ubija me. Ne možeš da ne zviš. Kako si, izvini, kako si mogao se razvede zbog šaha? Nisam se razveo, ali si mogao. Ne, pa, za, pa zato što Bilo sam previše ili vremena. Ja ili šah. Tako je. Da. A znaš, kaže, čudno žena, je. Kaže žena, nisam vidjela Laufera odavno, samo si na tabli. Samo topa. Samo topa. To, dok ti igra šah. A, ovaj to je, šah kažu jako velika navlaka. Kažu šah i droga. Znaš šta? Kažu šah, aforizmi i droga. Heroin, heroin. I heroin. To su tri stvari na koje se čovjek od... Da, ne znam za aforizme ne znam. Ne znam za aforizme ne znam. Za šah drogu mogu, šah znam. Za drogu šah mogu ti kažem da, apsolutno. Ne, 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 šah je potpuno, znaš, kad savladaš igru na jednom nivou. Znači, jedan nivo je kad savladaš igru, ono, znaš, pravila. Pa koji nivo ste savladao? Ja sam savladao da mogu osmogodišnja kako nije talent. Ne, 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 ja sam onog još ko klinac počeo da igram, išao ono, šahovske savezima, bio išao na turnire. Da razvoliš Vučića u šahu. Pa verovatno. Pobedio Vučić u šahu. Ako, a? Pobedio se misliš kako ti pa nemam pojma kako on igra. On igra, nekada... dobro igra. Dobro igra. Štrebo je, on je sa šešeljem. Dobro, ali Voja Šešelj igra bolje. On je sa šešeljem igra bolje. Ne znam kako igra šah, nikad nisam vidio ni jednu njihovu partiju. Da, pokaži mi partiju pa ću Ja sam vidio njihovu jednu partiju, ne bi više da gledam. Da, ja sam vidio njihovu partiju jako dugo vremena. Ne, daj mi samo poteze, daj mi da vidim da, da analizu mogu da napravim. Potezi su Karlo Bagogulin Birovitica. Takozvani Boeing gambit otvaranje takozvano otvaranje i zatvaranje granice Boeing gambit da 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 si gledao Damien Gambit jesi jesam gledao Damien Gambit da nije loša serija ali moram da kažem nešto ja mislim da Vučić laže i oko toga mislim da on naš on laže misliš da igra šah ko što pije vino ko što poznaje vino da e baš to baš ne znači u Damienom Gambitu finalna partija je bazirana na na jednoj od najboljih partija mog najdržeg šahiste a to je Ivančuka A, pa ima neka partija koju on igrao i onda su uzeli ta, tu Aha, to je bila kao, pa, baš tu konkretnu šakosku za, partiju za ono... su koristili kao osnovu za finalni meč. Dobro. Galeb je kao mali dok su druge deca dela da imaju on imao dres od Ivančuka. Da. Sovjetski šahovski dres. A to je onaj sivi sako. Ne, brate, kad sam bio mali Fischer je bio the man, brate. Znaš, Fischer je bio the man. Posledno što je došao na Svetom Stefanu tamo cepo, ona je... jesam, kurac. Cepo, ona Cep one je spionaž ek pljunao dokument. Znaš, vidjeli li te snimak? Kao na Zvezdan Stefanu, kad su Fischer Spaski, kad je jezda organizovao. To je 90. Druga ili treća? A, ne, sankcije su bile 92. Ovo je bilo recimo 93. četvrta. Tako nešto, da. Oni su kao teli, to je kao bio rekreacija ovog Reykjavika. Da. Tako, I onda je na pres konferenciji, Ameri su bili u fazonu u tebra, ne možeš ideš tamo, on je izvadio dokument koji su mu oni poslali, da je FBI ili ko već, I uzo i pljunuo ga, razumeš, i kao bio... Pa da, znaš, on bio, znaš da je Fischer vodio, on je verovo da su mu stavili čip u glavu. Inače, ono, kao, sada se ova Judith Polgar, mađarica je njegova sestra, njena sestra, njih sad, sa njih
parče za temu Damjanog Gambita, a ljudi ne kapiraju da je ona naša Alisa Marić bila bolje. Mnogo bolja. Jeste, naša, da, da. Rođena u Njurku, ona je bila nešto jedna od najmlađih velemajstorki svih vremena. Alisa Marić je rođena u Njurku? Da, rođena je, ona je njena sestra su rođena u Njurku. Ja, mi kaže šahiskin, ja znam samo nju. Da, znači na svetu znam samo. I njena sestra isto odlična šahiskinja. Molim ti onda znaš, kako se zove onaj legendarni, onaj bugarski prevarant velemajstor? Onaj my plus is minus five from the age. Nemam pojma o kome pričaš. To je bio neki... Ne, bio je neki... ovaj Bjelica naš. Dobro, da. Da, ovaj. A ne, ovaj skoro, ovaj bio recimo predno... Koji je poznat da je pisao lažne, lažne informacije u šakovskim istorijskim knjigama. Kako stvarno? Da, da, da. Pa da, ne, mislim, koga čerka mogla povući taj, da. Kako bih rekao... Ukucaj, brate, Bjelica na Google-u, pa pogledaj na Wikipediji njegovi šta piše. Pogledaj nešto van I... srpskih izvora. Možda piše, verovatno, znaš. Da, da, da. Pogledaj nešto van srpskih izvora, da. Ali je bio je ovaj neki lupić, ono žvalo. A bio dobar šakista, on je dobio Fišera. Bio je neki ovaj bugarski šahista, ja se dobro sećam da mi drugar koji se isto šahmanije, kaže kaže pogledaj tebi će biti smešno, kao lik organizovao nešto sami sebi, ono kao niko ne znaš na šta me to podstilo, nove naše, ove makljađije, ove da, like, što izmisle sami svoju svetsku federaciju pa budu prvi u njoj. A, to znaš, oni kao, ja sam prvi WBC, NTPA, Muay Thai, VD40, tako je, tako je ovaj majster, ovaj majster je izmislio nešto i tako i onda je zvao, ne znam, nekog aktualnog pravog fidi, da. Ono svetskog prvaka, i rekao, i kao šta mislite, kao kako on je kao mnogo bolje od vas, kao šta je, i onda je on rekao čuveno, kao, pošto je engleski zna tako, kao, ne. Kaže, my plus is minus five from the age. Pa da kaže, moje prednost je što sam pet godina mlađi. Da, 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 my plus is minus five for the age. From the age. Kako se zove ono na onoj kompjuterskoj igrici je bilo nešto, isto tako neki skrnavi engleski. Pa mislim, ne mogu, all your bases belong to us. Da, all your bases belong to us. All your bases belong to us. 1999. Ginter Grass dobio Nobelovu nagradu za književnost i 2005. Jilan postavno objavila karikature Muhameda izazvavši proteste u muslimanskim zemljama koji su ih vidjeli kao bogohilni islamofobi. Ja sam, najbolja stvar kad nismo mogli naći dansku zastavu za zapale. Kako ne, nego ih je mrzlo da prave. Znači, da. Kad su bili protesti u nekoj zemlji i oni uzeli napravili beli čaršaf, samo napravili crveni krst i spalili faktički englesku zastavu. Jer ih je mrzelo da prave dansku jer ima više se farba. Pazi, to dosta dobro opisuje situaciju. Nego da ti kažem, dale, idi donesi nam doručak. Kako je bilo tebi u Americi dok si živeo? Nisam živeo, brate, dakle ti to. Ali ko da jesam, živeo sam na drumu. Priđi ćeš mi. Vadi da merimo. Mi smo trenutno na 4, čekaj, koliko imaš? 491. I mi imamo 492. Imamo više Patreon. E, veći nam je taman za koliko i Hrvatima. Znaš da vas je gledam statistiku, da nam je za 1 mm veći nego Hrvatima. To je sve najvažnije. 1 mm. Kako su to merili, brat? Pa, od čmara toplomerom. Znači, kako su to merili? Ja mislim da su to izmišljene statistike. Pa naravno, to su sve potpuno bezmišljene. Ali za jedan smo... A nama to bilo važno. A Srbima smo pisali vjerojatno da u našim medijima da je nama veći za milimetar kod njih piše da njima veći za milimetar. Da, to zavisi. To bude mir u regionu. To je doručak, razumiješ, običnom svetu. Da, nego fore što je počelo tako što je Darko Perić nam se javio i rekao da... Pozdrav za Darka, brata Darka. Pozdrav za brata Darka. I on se rekli kao to nam je sigurno naš najpoznatiji fan, kao nemamo nikog poznatijeg u svetu. I onda ovaj kaže, meni je Đoković fan. Pobedio. E, nama je Darko. Džaba što ste bili u USA kad dale znao USA više od vas, čak i o mestima u kojima ste bili, izdrži Zozo legendo sremi uz tebe. Pozdrav za Amere i ostale Galebova najbolje reportaže, ne. Priča o Ayahuasci skroz ludo. Da. Da si bio u Ayahuasci? Ja, bio sam tamo, dobri ljudi. Dobri ljudi, pušteni. Da li Galeb može da uđe u vezu s mojom suprugom? Da muštra malo nekog drugog u šahu, a ne mene. Ja igram šah od svoje četvrte i što sam na... A sa mojim suprugom. Ja igram šah od svoje četvrte godine i što sam na takmičenje, ali ne mogu više, kaže Valerija. Dosta je. Vi ste jedine osobe na svetu koje od šahovsku turniru u Tilburgu možete napraviti 5 minuta zanimljive priče. Velemajstori. Velemajstori, tako je. Vučić je omiljeni potezi crnogorska rokada topova, to jest popova i bosansko otvaranje konjinom. Dok Gale priča o šahu, kum Steve ima povez na očima u podrumu svoje trošne memljive kuće i igra sam protiv sebe šah. Pazi, brate, znaš šta, imaš ti u šahu slovensku odbranu i beogradsko otvaranje. Beogradsku antitezu. Da, imaš ima beogradsko otvaranje. Da, beogradsko i slovensko, da. Čuo sam da beogradsko otvaranje je dosta široko. Moja prosta otvaranja... Onako bahato. Moja prosta otvaranja slovenska. E, poslije ćemo pričati opet i o Americi, naravno. Čekaj, Gale, da li ste uvijek biraš crne figure? Zna Vučić. Nikad ne biram crne figure. Nikad, to je handicap, da, odmah. To je handicap. Pa je, ne, pazi, nije. Zavisi kako. Ja igram sicilijansku odbranu i onda, ja volim da igram, znaš, volim da igram i kada
Ko sam rekao, ovo kao da znam šta je. Da. Meni u glavi sicilijanske večernje, a ni to ne mogu setiti šta je. Sicilijanska večernje, to neki... Sicilijanska odbrana, ne znam, kako se radi sicilijanska odbrana? Koja vrlo često prelazi u Daming Gambit. Daming Gambit, Zato ja ne volim. Daming Gambit je možda jedno najpopularnijih poslova. Ne znam, Daming Gambit mi kao da... Moje omljeno otvaranje... Kao da dama ne vodi baš računa o higijeni. Osjeća se malo Daming Gambit. Pazite da vam Galim ne nudi drogu s TV Metropolisa. Mislim da su je odavno pojeli. Odi kesići ti podelili. Kaže, zašto, to je istina, zašto postoje odvojena takmičenje za muškarci I ženu u šahu, to baš ne bi trebalo da bude. To je baš primjer nečeg da ne treba da bude. To je odavno, ono, odavno pitanje koje se potezalo I to je otvoreno, apsolutno, bez daljnjega. Jasno, zbog psi sa žene ne mogu da bude toliko blizu table. Fora tome, ranije žene nisu, I to ne tako davno, žene nisu mogle da učestvuju na takmičenjima. To je bilo 70-ih. Pa da, bilo čak I 80-ih je bilo problema. Znači, evo, mogu ljudi pogledati, Alisa Marić, ja mislim o tome govorila. Ona je bila Virginia, ona se pretvarala da je muška. Polgar je govorila puno o tome. Znači, oni su imali ono muškarce koji su odbili da igraju sa njima. I postoji jedna statistička stvar na koju se oni furaju. Mislim da to sad više nije slučaj. Ali ranije su se furali na to da prosto procentualno je bilo neuporedivo više muškaraca u odnosu na žene i onda muški svet boys club i onda kada jedino gore od toga srpski svet molim jedino gore od toga srpski svet ali su te žene koje su se pojavljivale kao ono vrhunske velemajstorke one su igrale velike partije recimo Alisa Marića naša ljudi to koji prate šah možda ne znaju Vishwanathan Anand koji je jedan od najboljih šahista na svetu trenutno aktuelnih prema ono video, ona ga je dobila, igrala s njime I dobila Vishwanathan Ananda, ima, brate, odeš na, da li na chess.com ili negde I pogledaš partiju, ima... Koliko je, kaže, jedno čekam da Gale bode kući I da Instagramu napiše kako u životu nije vidio šakosku tablu, kako je sprdo cijelo jutro. Kaži mi, Gale, kada si upoznarkana? Sad ulazim u Marić. Sad ulazim u Marić. U Marić mod. Ajde vidimo što je rođena danas. Ajmo rođena. Veliki ljudi su rođeni na današnjem danu. Da, pa danas je rođen ovako, krenut ćemo od tradicionalno 1800... Tradicionalno neugodnog 1207. No, nema, majte. Džalad al-Din Rumi, osnivač derviškog reda Mevlevika iz Konje. Iz Konje. Ajde nešto, ja tekim 1839. Ali derviši, brate, to su nešto se probadao s iglama. Jo, teba, nisu ti jedini, ima ih više. U, ima moći. Derviš ima 14 derviških redova. Dva najstarija su Bekteš I Rufaje. Rufaje su te koje se probadaju. Čekaj, njih ima I kod nas, to je Makedonija. Ne, tih Rufaje, koliko ja znam, postoje sad samo na Kosovu u Prizrenu. I u Prizrenu se nalazi ta tekija koja je zaštićena UNESCO-om I tu se dešava taj svake godine Nevruz, to je jednom godišnje, to je njihova I nova godina I Alin rođendan, jel te posunio, jer su oni su... Alin Izetbegović. Tako je, brate. Tako glup čovjek sluša kao. I to je, dakle, I prvi dan proleća. I to se dešava oko 21. marta. I tim ritualima se vidi jako puno tih paganskih elemenata koji su nekada bili kao iz vreme dionizijskih svečanosti to. Tako da kombinuje se tu sve I svašta. Znači kad pade u trans pa najde jedno klinac I ovim samo stari oni uprobode. Evo, te igle, brate, znaš kako to izgleda? One su ogromne su te igle. One su recimo ovako pola metra je, na primjer, igla. Debela je I sužava se. A kad je oliže pre toga? Tako je oliže. I na vrhu je kugla koja ima 12 tih lanaca koji predstavljaju tih 12 derviških redova, odnosno 12 učenja, kako ih ja mislim oni zovu, ispravit će me neko ako grešim, tarikata. 12 tarikata. E, ako te neko ispravi, ono polomiću ga. Da. 1227. rođen Nikola IV. Papa Ljudevit Vučelić, pisac je sestra. Čekaj da dođemo do nekog do koga smo čuli. Hans Geiger, nemački fizičar. Milan Rakić, 1800. Hans Geiger napravio Geigerov brojač. Jeste, sa Millerom. Millerom. Koji je napravio pivo. Koji je napravio Millerom. Rođen Milan Rakić, srpski pisac, pozorišni kritičar I diplomata. Milan Rakić, car, njegova pesma, iskrena pesma je najbolja pesma. Mislim, dosta najiskrenija je. Buddy Rich, američki jazz muzičar. Kad je rođen? Buddy Rich, 1917. A Salih Alić, pjesnik, 1906. Pa onda Truman Capote, književnik, 24. Eli Wiesel. Imam Deboru Kjer koja je rođena 1921. Ivan Aralica, 30. Josip Turčinović, katolički svećenik. Udo Jürgens, nemački, u stvari austrijski kantautor. Zdravka Krstulović, hrvatska glumica. Zdravka Krstulović, predivna, prelepa glumica na kojoj sam se ja kao djete jako ložio. Ibrahim Al-Amri. Napustila nas 2003.
Jasna Malec Utropčić, hrvatska glumica. Znaš, je bila u najboljim godinama. Znaš, Jasna Malec Utropčić. Ne znam, Jasna Malec. Znaš, koji si ti to sekao, brat? Da, pa, slušao sam Nirvanu juče. Da, nije ti bio nešto dan. Da, nisam ti rekao, juče mi, to je tako moj mačak Lucifer izražava na nezadovoljstvo što imamo u gostima Kerušu u Kevinu. Čuvamo je još nekoliko dana. Tako izražava nezadovoljstvo što slušaš Nirvanu. Jeba, znači, da ne mislite da sam juče pustio album grupe Him ili, ili tako da... Joint Zoevešan je Vile Valo. Vile Valo. Najpoželjni srpski zet. Pridruži mi se u smrdinje njihova pesma čuvena. Tako su ga gotičarke volele i sad ga vole. Ja juče pustim Vile Valo i krenem, uzmem žilet i krenem da se sečem. Da. Kaže, mačak šta radiš budalo, ja ću ti izgrebati, nije problem. Kako mu se zove, beš ono, Hartagram? Hartagram. To je pentagram sa srcem. Da, i talk to me dirty samo. Pre neki dan, na Prvi Panku intervjuiše me momak sa ovoga O radija. I vadi telefon da snimi, a na ovom desktopu mu, na Hartagram, je rekao, ima li još muških fanova grupe Him starih od 16 godina? Što jebe preko tog Hartagrama svaki dan. Nadam se. Pa, ja. Znači, Him se daje, što je sa njima, su živi, brat? Ja ne znam, Vile Vala se ženio. Da li band postoji? Jebim li da li postoji band? Ne, sigurno, postoji, svi bendovi postoje. E, 62. Frank Rijkaard, nizozemski futbaler i trener iz grupe Bronze. Dobar. Nizozemski. A jel si vidio našeg Ruda Gulita tamo na plakatu? Da, naš plakat sa Rud Gulitom i Čičilinom i Moanom. Znaš kome je danas rođendan? Danas je Monika Bilucci. Monika me muči. Čekaj, aj, da li bi si upoznao Moniku Bilucci? Ne. Aj, kako ne. Nisi? Ja sam mislio da jesi i to. Pa nije upoznao. Bogdan Obradović. To je kusturica naša uza za sebe. Jes, snimio, napravio sebi film da bi se vaćario s njom. Da bi skakao u blato i plutao da, na tikvi, brate. Da bi se vaćario s njom, da prosto ne napravio češki Kako film. Kako se zove taj film? Sa njom. Život je čudo. Neki mlečni put nešto. Ne zavet. Neki mlečni put nešto. Ne, to je od ove druge, kako se zove. Neke zvezdane staze. Da, ne, mlečnom putu. Nešto tako, nemam pojma. Gde jebe čurko, ne lik? U životu, u zavetu? Ne, ne, Perhan bre, neko ima nešto. Anita Mančić, rođena 68. Anita Mančić, dobra glumica. Jeste, odlično. 70. Dragan Mićanović. Dragan Mićanović, meni dobar glumac. Aleksandra Kovač, pevačica. Meni je Aleksandra Kovač, dobar glumac. Vlatko Đolonga. Aleksandra Kovač je dobra pevačica, bre, šta ti je? Joj. Meni je Bobena Star. Kad si me kupio ti? Ja to mrzim. Najviše mrzim ono njenu, znaš koga mrzim, ono Adelasto, njenu pesmu, ono Cmoljavu, ono nešto. Da. Ono, šutaj me. Znaš šta je meni nevjerojatno? Dok nisam tebe upoznala, mislila sam da ne postojim. Jebo mi pas mate. Znaš šta je meni nevjerojatno? Su ono, najveći hitovi 80-ih i 90-ih su prepevane pesme. O naših tih. Da. Znači, ono, mislim, bilo je dosta tih 80-ih su prepevavali. A dobro, da, to, ali... Da. Bukvalno prepevavali. Ima razlika, 80-ih su rekli da prepevaju, od 90-ih su ukrenuli da... Da, da, su ljudi tad znali engleski, jeste, nego yes i no, i nije bilo internet. Pa ste tako, ovi su ove... Da, ali 90-te su, brate, sve... Ove su to baš rabile. Znaš, to je fora, ja sam probao tipa da saznam da kao napišem nešto na temu, ono, pošto je tipa nešto preko 90% celokupne muzičke industrije naše je bila piratizovana. Da. 99% i to je bilo tamo do onog upada Murije na u Zvezdarskoj šumi on u fabriku diskova. Ta fabrika diskova. Ti kažem, ta fabrika diskova je postao nije ništa, to je legalizovano i ta firma to ti je ja ne bih da grešim dušu, ali mislim da to Pinkova bila posle zato što ja kad god sam nešto grant, ne znam, tako nešto, uglavnom sam ti rekao, moguće. Zato sam ja uvek kad god sam imao nekog posla, kad smo nešto izdavali, uvek smo sa njima radili. Da. I uvijek sam ja bio kao, moguće da kao to što je počelo kao criminal enterprise je sada kao firma. Ono, znaš koliko ljudi je opralo lovu, to je kako razumeš, legalizovalo pare, postalo legitimna gospoda. Znaš, i ovaj, on sam ja probao da saznam kao, na primjer, spisak svih plagijata, znaš, da, na primjer... Pa nema tko to se pitao, se nije pisao. I sad, znaš, ti vidiš, i sad je fora u tome što... Pa ne prijavio on to, razumiješ, to samo ko ulovio. S jedne strane, svi akteri toga su živi i legalizovali svoju lovu, da. Nećeš naći nijednog sagovornika. A znaš u čemu je fora, pazi. A znaš što je druga fora? Što ti ne možda ni sa sudski da nađeš, pa da. Jer je 99% toga su van sudska poravnanja. Ma nije samo kada... bilo, to samo bilo što fora, pazi, on mazne pesmu. Pa tebra, znaš ti koliko sudskih procesa je bilo samo sa Turskom da. I Grčkom od ono to mislim, pokradenih? Yes, na to i mislim, ali... Pa su krali 90 i kona šakom i kao. Znaš kako je to bilo? Oni pokradu Grka, i onda jebi ga, ono, pirati pokradu njih. I onda ti to bude, ono, pojevuk magerca, razumiješ? Ali ono, live nastupa nešto za... A dobro, a Grk ukrao Turčina pre toga.
Pa, umro sveti Jeronim, umro George Ernst Boulanger, umrla sveta mala Terezija, mm-hmm. pa onda Walter Kolo, nemački skladatelj opere. Na današnji dan poginu James Dean. Jamezdin poginu na današnji dan. Jamezdin, da. Jamezdin poginu u svom Porsche-u koji je 1911. Belom Porsche-u, 1911. Kako dobro to, dobar auto. Taj auto, majko. Charles Richter, seizmolog, napravio Richterovu skalu za jačinu zemljotresa u hipocentru. 89. umro srpski i jugoslovenski pisac Oskar Davičo. Na današnji dan umro Tomas Zdravković. Na današnji dan premijera. Svi hvale Tomu, kaže da je genijalan film. Danas da bude premijera, da bude još jače. Svi hvala Tomu? Ne. Svi su ga na hvala i mi nismo gledali. Svi kažu da je jako dobar. Tony Curtis, tata od Jamie Lee 2010. Pa onda, koga još imamo? Imamo još... Jandrak Pejanović. Mandrak. Mandraka I Lotar. Nemam, to je posljednji kod mene, slava im. U kakav je ovaj ušt, kakav kraj, ušt. Kraj New Model Army. Digni nam i gosta. Stižem. E, paže ovako, kaže ovako. A jebi ga, šta god krenete, Galeb zna. Kaže, mnogo ste mi danas previše, misija previše edukativna u pičku materinu. Dobro, bit će i pornića i sise i vidim dupeta, ja danas, čekajte. Vidim stani. Ja danas ste do 11. Deste kur, dečaci, stigu tek da se uključim u spavao se na Dormeo dušeko koji ste mi vi doneli. Pozdrav za Galeba. Aha. Kaže, ovo to ljega. Pozdrav za Dormeo. Pozdrav za druga Dormeo. Pred ribama nikad u šahu astronomiji. Uvek samo u astrologiji. Nikad o šaku i astrologiji. Astrologiji, da, preskači astrologiji. Zapravo, šakovski razgovori su veoma zanimljivi, ali neophodno da poznaješ šah da bi ti bili zanimljivi. Ovo jako dobro. Neophodno da ti nešto bude zanimljivo da bi ti bilo zanimljivo. Ne, tako. Kaže, izgubio sam te već u prvoj rečenici. E, da. Što bi rekao Pornelo, što bi rekao Pornelo, super ste. Super. Super ste, užas. To je Kozjak. To je odvratno, da. Galeb sve zna, izvedite sada kartu Italije 90. To. Evo ga, Rud Gullit. Rud Gullit, da. Kaže, ja ne kontam famu o tome. Je li imao dušu, šta? Pa svi koji nisu pijeni 24 sata nemaju dušu, ili šta? Bojem, so what? A pričao o Tomi? A pa o Tomi kao fama o Tomi nije jasno. Pa ne, ljudi, pesme su u pitanju, nije to fama o Tomi ne postoji zato što postoje pesme koje su kultne. Postoji fama o Rođeru Ičeviću isto. Rođević je zakon zato što je on prvi narko. On je pravi rock and roll, brate. On je prvi narko narodnjak. Narkodnjak. Narkodnjak. Prvi narkodnjak. On je dao, to je baš zanimljivo. Galebe, dođi pred mikrofon, zvučiš kao da se javljaš Skype-om iz očevine. Nije, nego su mi dali manji mikrofon. Nismo ti dali manji mikrofon. Hoću da fotkamo mikrofone, da vidiš. Dobro, dobio si malo manji mikrofon. Malo manji, duplo manji mikrofon. Ali to se ne računa. Ali ja sam tebe vozdigo. Važno je kako... Pogledaj, gde stoji tvoj regler? Tvoj regler je viši od naš. Vozdigo si me za... Sada gruva. Za milimetar. Sada gruva. To je taj zamijenite što nam je jači od Hrvata. Da. Kako kaže ovaj jedan prijatelj komičar iz Hrvatske, kaže, vidite kao razlikuju se naši jezici, vi kažete kašika, mi kažemo žlica, znači vi kažete pavlaka, mi kažemo vrhnje, vi kažete heroj, mi kažemo ratni zločinac. Dobro, jedan brzi hit da vidimo. E, ajde, čekaj, sam izvini, nisam ubacio džingo. Malo sam se zbunio, da je treći regler, da, malo sve napeto, čovječe. Treći regler, sva bi se radne češće. Napeto je kao u fabrici Tregera. Čekaj samo da vidim mikro. Napeto u fabrici Tregera. Kažu, jes. Kao pokvarene podmorje. Uje. Evo ga. Sad vi slušate džingu bez mene. Sad ga i ti češ. Aj, ne, bolje vraj, bolje. Dobro. Da ne bi ovih četvrtog sprata ono, spominjali roditelji. Da. Vremenske prilike. 13, 12, 14, 12, 16, 12, 14, oblično, 12, 44, Valjevo, Beograd, 14, Kragovac, 14, Medeska Palanka, Crni Vrh, 6, svuda je oblačno u materinu, dale. Negotin, 14, Zlatibor, 9, da, na celom Srbijom je oblačno, sad će kiša, nekada se cijedi, Sjenica, Požega, Kraljevo, Koponik, Kuršumlija, Kruševac, Ćuprija, Niš, Leskovac, Zaječar, Dimitrovgrad, idemo posle svi zajedno do ručak, ne znam zašto mi se ovo podsjetilo na to. Možemo zajedno idemo svi, naravno. Zašto sam ja donio najbolju paštetu? Idemo na doručak. Argeta pašteta. Argeta pašteta, još sam uzat tunjevine. I svugde, koji je tunjevino, komadićima ili komadima? Ja uvijek uzmem u komadima, komadićima ne valja, brate. Ko kupuje u komadićima? A neko nema para za komadine, ne znam da li si primijetio da komadići koštaju tačno upola manje. Nisam video. Pa dobro jutro, dobiš ulja i ono malo. Ja sam u komadićima kupovao do Patreona, sad ponekad mogu da kupim u komadima. Možemo o tome, da sam radio nas je FEMU, kupovao sam, nisam ni kupovao. Pozemljivao sam. Pozemljivao sam uljevinom pukao. Sad komadijem. Tako da bi ja da ga dale, ako hoćeš da odmah uđemo u... Odmah. Ja kad sam počeo radim, bila je neka pečka u kifli. E, to ću da pričam. Sad može.
Ja kad sam počeo da radim... Nema sluške, da, nema slušalice, pa izvinjavam se svima, jebiga. Nema veze. Ja kad sam počeo da radim, bilo je u kasini tamo na terazijama, bila je bečka u kifli ono, da se kupi. I mašta si o tome. I to mi bude, znaš, tempiram recimo oko 3 posle podne da jedem i to mi bude jedan obrok ono, u toku dana, znaš, to je to. Da, da, znači, da. Ovo je ostalo, bude, ništa, a čovjek doručak. Koji doručak, brate, si ludo? Mogu bi, pa će, mogu bi ono bukvalno roman da napišemo tim ono shit obrocima iz mladosti koje bi sad, za koje bi sad ubio samo da dobijem griz. Za mene je ono izgubljeni sveti gral mog djetinjstva hamburger u Mendi. Znači kod Kadrije. Pričao sam sigurno 100 puta o tome, znači to je pljesko koji sigurno nije bilo ništa mesa. Da. To je neka luk i sojara sa njegovim, on je sve imao razvodnjen. Razvodnjenu pavla koju je imao, razvodnjeni kečap, razvodnjeni senf, razvodnjeno sve je imao i to je najbolji ukus koji postoji. Bilo je kod nas tamo kod škole blizu kao ovo čuvena Budic, ne, čuvena pljeskavica. Ne, jebeš crni kijos. Čuvena pljeskavica, ono kao upuca pola jugonostalgičara. Šta jebeš crni kijos? Crni kijos, nemaš Iršla iz crnog kioska. Govno iz crnog kioska. Govno iz crnog kioska je bolje od torte iz necrvenog kioska. I kao ono, pljeskavice i to. I kao bila je pljeskavica vegetarijana. To su bili lepine s prilozima. To su bili lepine. Da, da, da. To se zvalo vegetarijano. Vegetarijano. A kod nas u Novom Sadu ti kao nije samo vegetarijana, prilozi, nego, pazi, kod nas imaš indeks bez ono ovoga, bez šunke, to je onda vegetarijano. A, vegetarijano, a nisam vegetarijano, više... pošto je kao muško. Italijanski. Kao. Pošto je, da, zato što je ovo, zašto je to pljeskavicina retardirana rođaka? Brate, šta, da li si mi dao kurir jebote? I kurir jebote. Ja ne znam da čitam kurir. Kao što ti ne znaš ćirilicu. Kako kažu, dva ravnopravna pisma, jedno je ravnopravno. Ravnopravno, da, da, da. Da. Ja imam Blitz, za drugi sat agencija Reuters tvrdi Evropska unija više neće Zapadni Balkan. Da. A gore, nadamo se da ova vest nije tačna. Ja, oj. Ove, kaži mi, ima li kakvih zanimljivih poruga? Na naslovnoj strani... Šta se dešava u kuriru? Sad ću na naslovnoj strani kurira kaže, šta se to dešava s decom? Ajoj, devojčica, 10 godina, tera dečake da ližu pod ako žele da je udare po zadnjici. Motori, ona, šta se dešava s decom? Na naslovnoj strani kurira, bre. Što se to nije dešavalo kad sam ja išao u školu? Majko, znaš ti kako bi... to plaća? Znaš kako bi bili ulašteni podovi kod nas u školi, da je to bilo koja htela. Ne, nižu pode, udari, deset su. Marinin sin rekao ceci da ne prilazi grobu, ona se okrenula i otišla. A da, bilo to. Da nisu a fajt je bio na grobu? Nije bio fajt na grobu, nego je rekao ne prilazi grobu njoj i Milanu Kaliniću. Što Milanu Kaliniću? Što Milanu Kaliniću? Kako on veze imao s Marinom Tucaković? Je li on pevač? A ne, bre, Kalinić. A, da, Kaliniću. On je voditelj glumac i navijač Zvezde, za čega je čak jednom uletio i u crazy fight. Jo, jeste, bio je neki... Znači da je bio neki fight, ono. Brate, ono za kuma i ono, brate, za Zvezde. Ko je ovaj u studiju? To ne Galeb što pravi one lepe čokolade? Brate, Galeb, ja sam lobirao, slušaj, ja se mi razumijem, ja sam lobirao godinama da ja budem zaštitno lice za Galeb čokoladu. Kao ono dete Skindera. Kao Skindera. Da budeš kao naš dete Skindera. Da, znam, kako to ne. To bi bilo idealno. Ajde, da gnjavimo s tim. Znaš, ama ništa, brate. Ajde da gnjavimo s tim. Pazi, ovo, oni su napravili Galeb čokoladu sa ukusom negro bombona koja se zove Galeb negro. I nisu te zvali. I nisu te ni tada zvali. I brate. Tuži ih, bre, čoče. Zamisli to. Pa, to je praktično moja biografija na omotu. Zamisli ti to. Čekaj, nisu ti ni tad zvali. Ma, kao me prezvao? Ajde da udružimo naše utice. Napravit ćemo utica, je da gale čokolada. Vidite, pogledaj, mi tamo na frižider, Daško je mlađa Toblerona. Ako to postoji. To postoji. Mora da postoji Galeb Negro s Galebom. Pa nek naprave barem ono kao ono signature model za jednu sezonu. Limited edition. Limited edition, bre. Ajde se kaljubo da ćemo mi to uspeti. Uspećemo. Ali da gnjavimo. Tako je dobar fazan, to genijalno. To će nam uspjeti pre nego neradna sreda, pošto nam su nam poslodavci sadisti. Da, ne daju nam neradnu sredu, a mi se baš borimo za nju. Neradna sreda je zapravo zakon. Meni je sreda nekako kao ono, dok sam radio. Dok sam bio u radnom odnosu, meni je sreda bila trenutak kada mi se lomi nedelja. Tako je, da. Mi se lomi nedelja. Oči ti sranjili užasno. Lomi mi se nedelja, onda mi od četvrtka bude lakše. Pa da, da. To mi isto kažem. Mi lobiramo da dobijemo neradnu sredu. Utorak i sreda su mi kao januar i februar. To je splav na sredini reke. Ali ne samo kao što smo rekli. Neradna sreda nije samo splav na koji staneš da odmoriš. Neradna sreda je splav na kom je kuća sa toplim krevetom. Tako je, tako je. I on treba
Ne. Tu malo odremaš, osušiš se. To je sjesta. I onda možeš da nastaviš da otplivaš na drugu obalu, ko se zove vikend. Tako, kažem, ne potpaljuje ih još I ti crni galebe. Kaže, brojim labu je trenutno na 648. Brate danas. Šta, broj ko? Danas imaju blink ovaj tu za... Kad god kažeš brate, kaže, galebe je trenutno na 648. Brate. A, da, se očekaj, bit će ih još 723. Ja ću na svaku njegov brate da kažem gari. A ti kaži lega. Cilje da završimo sa 12.44. 4, 12 može. Okay. Slušamo dve lepe pesme da popijemo vode. Tako je. Recite nam sve što znate o Skeletoru, onom kojeg vi zovete čovjek duh. Alarm sa Daškom I Mlađom. Evo nas nazad, dragi prijatelji. Da vidite vi ovu raspravu o borilačkim sportu. Ja sam uživao u ovoj dva velika Ultimate Fight borca, Mladen Barović I Galeb Ninčević. Znači, to je bilo... Mislim, jedan je predstavnik udaračke škole drogi lupačke. Ja sam glupački. Gluposti. Ja od kada je prestao na SS-u da se emituje Ultimate Fight. Ja ne gledam više, tad sam pratio. Dok je Remi Bonjanski lepi tu kao I pametni. The Flying Dutchman. Ja volim to kad je, znaš, kad on stane I porazgovara, s njim porazgovara, a on, on neki ono... pesnik, čovječ, ono priča, ne znam poslije gdje mlati, prebije sve, ali a ono, znaš kao, probije se I onda kao side job radi kao maneken. A stvarno, I maneken je, pazi, maneken je, znam čemu pričaš, to je moj život, to je moj život. Jeste, znam, ti si onaj sa... To je moj život, ja, mene biju I... Ja vidiš, on je pravi crnac, znaš, ja sam onaj što odim u solar. Ti si crazy mix. Ti si crazy. Ja sam sa AliExpressa taj. Ja mogu da prođem, ono malo jače. Pa ti malo na suncu prođeš bolje od mene. Mislim, dok ćemo mi beli ljudi ovdje biti skrajniti u vlastitoj državi. Ne, ja ne mogu da trpim ove belce ovdje što nas maltretiraju. U tome ti priču, brate, danas je u Srbiji najteže biti srbin belac, heteroseksualac, domaćin. Seremis od domaćina. Domaćin koji poštuje tradicionalne vrednosti. Da, koji su ono da zna se da je ženi mesto I da ono ima fleku. Na što sam ja provalio? Provalio sam da su ovi desničari kad ostavljaju komentare, duboko su zašli u onaj vendi mod. Teške reči. Ti čitaš I pozvom si, wow, jebote, on baš se potrudio. Baš se vredio bi ga. Ne vredi gramatika I ovaj, kako se kažem, njima je najveći neprijatelj jednačenje suglasnika po zvučnosti. Ali znaš što je forest? Srpski. Znaš kako radi faš ovaj rezonje? Kad nešto ispadne glup, on kaže, to moje je ispravno, a to ispravno je jevrijska zavera. Razumeš, na primjer, ne napiše dobro reči, on ti kaže, ne kaže se prekjuče, nego prekjuče, to ti sa svojim ustaškim ljude o Vukom, znaš. Vuk je sjebao, je. Ti kaže, ne kaže se prekjuče, nego prekjuče, on kaže, to za vas, ljude ustaške, sledbenike Vuka, kaže se Vatikanskog. Kad bi ljudi znali koliko je težak I veliki posao uraditi ono što je napravio Vuk. Pa nemaš, pa to na tome se radi. Znaš zašto? Zato što nama crkva diktira trenutno da je sve što su ti ljudi uradili što je zaista bilo proizuzetno progresivno da je to pogrešno I da je to nešto što kvari neku čistoću iz vremena priča. Znaš koja je meni jedna draži priča? Koja je meni jedna draži priča sa fakulteta kao od pozicije dva naroda? Znaš kao da vidiš tačno gde se nalaze civilizacijski. Jedan od najvećih pisaca svih vremena je svakako Goethe I ono Goethe Faust da. Koji je pisao više od 30 godina je verovatno vrhunac ono književno umetničkog dela jelte. I Goethe tako zapalio iz Nemačke jednom trenutku, zapalio za Italiju, boravio u Italiji, kad se vratio iz Italije, otišao u Weimar I taj period se zna kao Weimarska klasika. I kad se vraćao, bleo je u Austriji, dakle, u Beču. I tamo, a u to vreme je Vuk zapalio I onda preko Jerneja Kopitara su se njih dvojica upoznali i onda kako anegdota kaže, onda su se rastali, Goethe otišao da piše Fausta, a ovaj otišao piše Azbuku. Azbuku, da. to je jako velika stvar. Pa naravno. Ti ljudi kad se, nisam, znaš, a meni jako smiješno zašto ja zamišljam da Vuk jaše na Jerneju Kopitaru I dolazi kod Goethe. A te, bra, znaš, njegov odlazak u Austriju... Jermenu Kopitaru. Ja, kad pogledaš njegov odlazak u Austriju, fazon kod Kalemegdana prešao na Novi Beograd. Prešao da je Beograd. Pa naravno. To je Zemun ušao. Ali čekaj, došao kod vas. I bio 40 dana ispred Ograda. Znaš da oni tamo u to vreme kad je Vuk prelazio Austriju, ti si morao da džedžiš u karantinu 40 dana
bukvalno ne vidim ljudi. Ko sad, da, ko sad, da. Ne, ne, ta velika, ne do čega smo stigli, šta je meni bilo naj... Mi ćemo vreme, kako vreme bude išlo, mi ćemo imati sve manje dositeja i sve manje bukva. E, ali najindikativnije bilo što konačno stigli do suštine. Znači, skrnavljanje ovoga, tamo u Studentskom gradu je urađen mural posvećen ovom Dositeju Obradoviću sa onim njegovim skinjima. Jesu ga uskrnavili, jesu, naravno. Znači, iskopali mu oči spremam i prešarali ga ono knjige, braći. A ne zvone i praporce prešarali. Znači, stigli smo do suštine. Šta su stavili, PFC? Ne, nisu stavili, nisu stavili, stavili su to kao zvone i praporce. Hoćemo zvone i praporce. Nećemo knjige. Nećemo do Dositeja, nećemo knjige, hoćemo zvone i praporce. Čovjek koji nas odvaja od zvone i praporaca je izdajnik i iskopali smo mu oči crnim sprejom. I to je sad trenutno politika. Stigli smo do suštine, znači kontra prosvetiteljstvo. Ja i mlađi uvek kažemo, u suštini svake te desne nakaradne misli je borba protiv tekovina francuske revolucije. Antisvetiteljstvo. Antiprosvetiteljstvo, da, znači to je ideje francuske revolucije su ono što se njima gadi i svet nastao koji... A mislim, mi znamo sve da je crkva izgubila najviše teritorije i najviše, ovaj, kako se zove, svega, najviše novca uticaja. Kada se to desilo. Se mislim, to desilo, da se i to njihova tako, borba i njihov se zasniva... Je najveći je sa tim idejama. To je borba je da vrate svoj uticaj, odnosno pare, pare, pare. Da, mislim, pare, juče je bilo interesantno, u pregledu dana je bio, ovaj, pričali su kao o tom nešto, aj vršničko nasilje i to sve manje više. Bend, misliš? Ne o bendu vršničko nasilje, nego o pojavi vršničko nasilje. Ti proučimo li te karte, pričam posle reći kog čega. A ovdje ti upustvo. Čekaj, uglavnom fora je da su, da su rekli kao šta je problem, kao mi imamo taj herojski narativ u školama. I onda je jedan sociolog, ovaj Đokica, on je car, on je super objasnio kao kad ti učiš, kad ti stalno decu u školi učiš da oni pripadaju jednom posebnom narodu, da ima nešto specijalno u srpskom narodu, nema, brate mili, ništa. Nema ni u jednom narodu ništa specijalno. I nakaradno je uopšte decu učiti o tome da su specijalni samim tim što su iz nekog su naroda, da su naš bilo što. E, ovi imaju taj narativ, te ne hteo mi to guramo u školama, stalno, neka posebnost. I ti znaš da ono kad smo živjeli ono zatvorenje 90-ih, pa kad smo se končno malo otvorili, pa kad smo počeli da upoznajemo ljude svoje godine iz drugih zemalja, stalno imali nešto, mi smo stalno mislili smo mi kao, ha, kao dobro, ali mi smo kao prekaljeni, mi smo, mi smo više naučili, kao američka škola nevolja, zašto nevolja? Glupi Amerikanci. Glupi Amerikanci. Glupi Amerikanci. Bezdušni Nemci. To je šta priča o tome. I ovaj kaže kao, nikak, ne treba uopšte negovati posebnost nacije. To je idiotizam. To nije normalno. Iz toga proizilazi svaka druga dalje glupost. Ja između ostalog zato ne volim profesionalni sport. To baš se tim, to hrani. To naravno, pumpava na najjače. Nije moguće. To ja isto mislim to. Znači ja isto mislim da je ta veza između profesionalnog sporta i nenacionalizma, uopšte tog nekog ono kao, kako bih to nazvao, tog nekog... Pa to kao po herojskog narativa, znači da ti se imaš obavezu da budeš dobar kako. Se, pa dobro to se njemu nabacuje, mislim ona, znaš, kao ne moraš a ti ako se baviš profesionalnim sportom ne moraš da da podlegneš. Pa kad kažu mi smo pobedili, da, mi smo pobedili. Mi smo pobedili. Ti majke ti pa sino smo blejali, brate, kad si ti išao da? Verujem, ti ljudi to veruju. Oni su mi razgovarali s čovjekom koji veruje, navijač koji veruje da je njegovo bu uticalo da ovaj promaši slobodno bacanje i da Srbija pobedi. Ja pobjedi. Kad znam kome pričaš, obožavam da slušam razgovor njega i njegovog rođenog brata koji je sve kontra. Da, to, i koji ga tako dobro tovari za to kako ste pobedili. A kako si, pričaj mi kako si ti pobedio. Da, kako ste krećio? Šta si ti uradio? Šta si tačno uradio? Ono je popizdi, razumeš? To su ti, to ljudi veruju u to. I to je najgore i što se nabacuje breme neko tom, ko Tom Đokoviću koji treba da, da se ne zajebamo, zna se na koga se ono, mislim, znaš kao mi doručkujemo Đoko, mislim, naš narod doručkuje pobjede Đokovića jer drugo nema. Mislim, sve, sedi, sve sedi ispred ovi. Kući i čeka, ako Đoković ne pobedi, on taj dan, mislim, ako pobedi Đoković, bit će i seksa u toj kući uveče. Da, da, da. Biće sve, znaš ti koliko, koje to breme na tom, to je na tom pritisak, čoveku? Brat, pa to je pritisak ozbiljno. Mislim, znaš, onda kako da ne ode, kako da ne padne pod uticaj Semira Snema Ostanagića i da ode na bosanske piramide? Kako da ne ode? Vidite na bosanske piramide, sad imaju tablu ovdje je bio Novak Đoković. Strašno. A ne, to su to proročanstvo koje samo sebi ispunjava. Znači, to, sad je to zaista značajno mesto. Da. Kao što je bila ova, mada je ostala ova gospa iz Međugorja. Mislim da je Ražalovana. Ražalovana je, ali vernici i dalje dolaze. Nema veze što je... Znači ti da oni imaju u tom periodu, oni imaju godišnje Međugorjima godišnje preko 2 miliona ležaja kao to spavanja preko 2 miliona spavanja godišnje. Ja sam danas ko to je više nego ono cela Srbija, ne Beograd, Beograd nešto ima ne znam, par stotina hiljada, je to ne više. Ne, to je jako interesantno. Ti kada napraviš, znači prvo imaš crkvu koja instruira ljude da misle na taj nakaradni magijski način. Onda oni nešto naprave. Onda crkva tu, zvanični Vatikan je to ukinuo sa liste zvaničnih svetih mesta. Zato što nismo mogli se utale. Ja, ali znaš za foru, znaš za foru da tamo ima... Ljudi dalje dolaze i nema veze sad, oni jednostavno žele da veruju. To je inercija. A znaš da fora... Da, znaš da ti, ima tih nekoliko svedoka koji su kao videli tu gospu, tih ne znam, i sad oni kad idu tamo, hodočašće ide ulicama tako da se prolazi pored njihovih kuća i onda se u dvorište bacaju pare.
Kod njih. Da, da, da. Kod njih i oni su se što usrali od love, razumeš? Koji su to vidjeli? A, koji, da, oni su gledali, oni žive ono... Ali znaš kao vidi vila pet spratova bez fasade. Pa to, bez fasade. U duhu naroda. Ali ti sad da pitaš njih, da pitaš Vatikan kao, izvinite, a zašto, a zašto je Međugorje, kako ću kaži Međugorje? Zašto je manje sveto od Lurda, nekog Lurda? Od Lurda, da, kao, koji je najveći. Koji je, zašto ste Lurda, ono, šta tamo ima, šta u Lurdu ima što nema u Međugorje? Pa u Lurdu imamo dil, a ovdje nemamo dil. A, da, a ovo je blizu piramida. Da, da, blizu piramida. Uzajemno se zrače. Da. Ne, ne, te privara, ali meni ja ipak ne razumem. Mislim, ne razumem kako ljudi kako normalnog čovjeka, mislim kad šta znači uopšte normalan čovjek? Pa nema, aj ne mora normalan. Mislim mi kad smo otišli da vidimo te piramide pre 10 godina, no, i kad je to prišlo, išli kad smo bili na reportaže za FH. Za FH, znači na Rtanj. Na Rtnju jače. Ja kažu da na Rtnju jače. I zapravo na Rtnju ima i više ekipe koja samo inicijativno se organizuje. To je mala zanimljiva svezana za Rtanj. Rtanj je srpski, kako bi ga nazvao? Stonehenge. Da, ne, ne Stonehenge. Rtanj je srpski Red Rock. Ona, pa moguće. Pa to je, tu verujemo, vanzemaljci su, da, tako, Area 51. Jeste. Rtanj je za srpski ludak, je kao Meka. Ali kažem ti kako prilaziš visokom, na 20 km vidiš, i ono, mi smo iz kola, samo rekli, čekaj, je li ona piramida i počeli smo se smijemo. Znači, mogli smo komuto, samo da se vratimo, nešto ono nazad. To je, i tu naš, ti ljudi su nas nahvalili, tamo svi kad su pročitali tekst, odbrisali su sve to, znači ono niste nikad, kao da nismo nikad ni bili. Da. Jer je test bio, tekst je bio, bio hvala zebanski. Lepo, nismo ni tako, je meni, tako je meni bilo kad sam išao na manjaču na borbe bikova. Kad si napisao da to... Ne, išao sam da radim reportažu tamo neku. Jesu se me ljutili? I nema, tamo, brate, zvali me tamo pijani, ono, vidiš, mudžahedin, mudžahedin tamo. Brate, tamo sam vidio ono Dodika koji pod šatorom između dva praseta na ražnju peva, razumeš, za stolovima, ono, sve, znaš, da. To Graceland ekipa, Elvis. Ekipa gore, to je kao Kočićev zbor, da, razumeš, da, da, kao... Da, to mi je najtužnije od svega. Znači, na gornjem zmijanju, to je ono. Misliš šta je Kočić bio za te ljude? Znači, da, Kočić bi se ispovraćao na sve njih. Zapravo, tu je fora, oni su, kao da bi to napravili kao gistro kulturnu baštinu, oni su zapravo uzeli Kočićevu priču o Jablanu, Jablanku, ali je to. O Jablanu, Bože, da, da, je to. I onda se kao kod njegovog rodnog, kod njegove kuće, ono nešto kao tu se održavaju borbe bikova kao čast Jablanu, tako je, znaš. Pa to je baš ono kao kad bi uzeo, ne znam, ono... Pa, dobro nisu nabili neke jazavce pa ih držali pred sudom malo. Pa i neka, da bi imali ono kao... Zajebano to izgleda, brate, te borbe. Ne, naravno. Uživo, ne, znaš. Germečka, ekipa koja visi. Germečka korida. Da. Pa tako ne, da ono... Vi imali smo nekoliko plakata, smo imali prilike da vidimo kako to izgleda. Onako, ta estetika je dosta zanimljiva. Ne, fora je da odeš tamo. Da, fora je da budeš tamo i da gledaš to, znaš. Da. Pa dobro, ako si otišao i vratio sam, valjda ću i ja. Tako da kapiram. Šta ćemo slušamo? Sad ćemo malo da slušamo Red Hot Chili Peppers. Šalim se, ne. Evo, slušat ćemo, pa ovaj naš drugar želi slušati Pasi, a kad on kaže da hoće Pasi. Naš drugar kaže, koju pesmu se reći? Mislim, pa ja bih voleo odavno da čujem, a? Odavno, Pasi odavno. 9 sati i 4 minuta, druga tema koju obično vozdignemo kada je u pitanju drugi sat. Vozdigni me, evo, dižem. Vozdigni me. Kaže ovako, pitanje za sve, koliko se zdravo hranite na skali od 1 do 10? 8. Kaleb jede samo ribu, koju sam ulovio. Ja se na skali od 1 do 10 hranim zdravo 8. 9. Da, bravo. Da. Ja sam u fazonu, 10% mora bude sranje da bi ostao normalan. Da ne bi odlepio načisto. Da, čak možeš poludio zdrave hrane. Da, iskreno mislim da može se odlepio od zdrave hrane. Da, ljudi, znaš, zato što to zahteva onda 100% tvog vremena, brat. Bravo, upravo si. Ti stalno misliš o tome. Treba napraviti neki balans između toga da. I onda ljudi to počnu da super kompenzuju kroz neke, znaš, svi ti koji su 100%, neću sad generalizujem svi, znaš, ali kao ogroman broj njih skrene u neke ono ezoterije, razumeš? Put, to je put. Počeo nekim energiju. ja bih rekao, koliko bi ti, daj u 1 do 10, mađe, koliko se zdravo hraniš? 10 se ne hrani. 10%, 10% uzimam zdravo. On je rekao da 10% lošeg uzimam, ja uzimam 10% zdravo. Misliš da a ne 10, recimo da uzimam 20% lošeg. Bilo je od 1 do 10, na skali od 1 do 10, koliko ako je 1 totalno džubre, 10 potpuno zdravo. Ja mislim 4, recimo. 4? Pa mislim sam preko
pomisli, ja mislim da će biti 6 i 7, kao poveo sam računa. Onda. Da, pa ja bi trebao. Dobro, moram zbog mojih stanja I kombinovanih sranja, ali u principu ne propuštam priliku da, da ako može negdje se ubaci nešto nezdravo, dobro. Da. Mislim da sam u stvari više baš uradio, nisam teo da se lišavam stvari, nego sam se lišio količine. To je važno. To je važno, to je važno. Da, kalorijski unos je pre svega, to se ali... prvo sip, to se zove prvo, samo jedno sipanje. Pa da, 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 samo da, jedno da, sipanje, da. A da se ne vraćaš po drugo, da, to je da, jako važno. Jedno sipanje I da. Bez leba. I bez leba. Kaže, lepo čuti školovanog čoveka u jutarnjem programu za promenu. Ove, meni se ovo baš sviđa I pošto Galeb ne čita komentare, Galeb je super ti je podcast. Hvala. Jel voliš Njuzov podcast? Volim Njuzov podcast. Ja isto volim Njuzov podcast. Dobri su Njuzov. Da, da, da. Ove, oni su bre dobri momci, to je ono, znaš. Tako meni je to... Oni su dobri momci I devojka. Oni su dobri momci I devojka. Da, da, da. Dobri su, bre, naravno. Neki ljudi će uvijek biti tu kad potone I sruši se sve, ali ovo pesmo Šešelju. Ove, rtanje nije piramida, bila sam više puta I nigde nema prave linije. O tome mogu da pričaju mentoli koji se nikad nisu popali na vrh rtnje. Pa naravno, mislim, nego kažemo da je ta planina privlači srpske, to što ti kažeš, ezoteričari. Prava linija je subjektivni doživljaj. A pazi, ne znam zašto, kad je to neko provalio da je rtanje? Znaš da je bilo tamo ima. Ko je prvi počeo priču o magičnom vrtnju, to me zanima. Pa Cira koji je bio tamo nije počeo tu priču, ali mi je ispričao kako to izgleda. Ja kad sam otišao na rtanje jedini put u životu, već je bilo... Ne, bio sam komator. I tamo je bio pre festival se održavao, kako se zvao jebote. Ja sam išao na Kako se zvao onaj proletovski festival, poludeću se, ne mogu se setiti. A im vrte stonerski festival. Pa taj stonerski festival, kako se zove? 17 godina se on nešto održavao, brate. Jeste, taj, taj mislim, zove, festival, stonerski festival, bukvalno. U svakom smislu. Rtenski stoner. Ajde, setimo Stonerski se. Neko će se već sjećati. Neko, nema guglanja, nema guglanja. Mi umjesto, mi umjesto gugla imamo slušalce. Koji onda slavodobitno ispadnu pametnije. Zavisi se svima lepo. Emisija je zabavna, zašto izmisliš kako se zvao. Ja se znam, evo, na primjer, ako im je teško da guglaju, pronađite bendovi koji svirali tamo Naksatras, recimo, Grci tamo stalno sviraju. Ta grčka stonerska scena je ozbiljna, brate. Svi su anarchostoneri. Ne, brate, meni je ta ono grčka scena, meni to ludilo. A ti sad sveže došao, bio si u Egzarhiji. Da, Egzarhija. Eksarhija, eksarhija. I sad si, sad zaokružuješ svuda A gde ga vidiš. Tako je. Odem tamo, odmah mi se pravi molotovlje I koktele. Odme, da, da, da. Mount of Artan. Jeste, brate, jeste, Mount of Artan, bravo. Tako je. Mount of Artan. Čekaj, šta, svi su na Artanu? Na Artanima, šta? Kad razbijate kao Kunta Kinte u svoje vreme, najjači smo. E, a ovaj, šta se treba da vam kažem, juče, neka tema mi juče zapala za oko, ali sam me sad zaboravio I nema šanse da se setim. Nego smišljam kako da tehnički izvedemo da u sljedećem uključenju imamo krvarnje iz ušiju. A čuće, morat ćeš galebi da načeljiš uši, da, zato što naša četvrčka krvarimo iz ušiju. Da, četvrkom puštamo pesmu koja ovaj, nas je pogodila na neki način, ne da nam se jako dopalo. Jako I onda volimo da komentarišemo I spot. Neki baje mali ninja. Pa, uglavnom, ne idemo na tolike obskuritete. Više se furamo na šta je RTS novo izbacio PGP ili šta je ovaj IDJTV. Da ili IDJTV. Sin mi se za šesti rođendan probudio sa Squire Fenderom, prašili smo od ranog jutra, sad slušamo I pita me kako ovaj čika zna da je drugi debeli kad ga ne vidi. To je naš danski basista. Danski basista, čestitam na Squire-u, dobro te služila gitara ove, junače. I samo jedno kažem, nije važno kakva je gitara, da li je Galeb spreman, ne bije da li je Galeb spreman nego da javno, srcem junaka. Da li je Galeb spreman da javno ispljuje nekog izvođača I stavi svoju reputaciju na kocku? Pazi, ako ga sad ispljuješ, znaj da ga nećeš imati na, na podcastu. Tako da, vodi računa. Ali koga ćemo. Priču o rtnju početkom 90-ih počeo lokalni kafeđe I teška budala Dragan sa Nadinkom show, tužna priča, kaže Edi iz Zaječara. Ja, to I verujem da je to sve tačno, sve što ste rekao. Tako, meni tako zvuči, znači krenuo da lođe ljude da idu tamo da budu neke ono. A pazi, ja znam kad su ti razni ovaj, festivali, to tu ima svega, tu ima da ovih ljudi čekaju vanzemaljci na rtnju, da oni koji kako bilo ono što veruju da će, da rtanj sam po sebi odašiljač zemljen za kontakt sa drugim. Nije odašiljač, nego je prijemnik. Repetitor, lokator, radio lokator. Dok. Radio lokator. Ostane od NATO bombarda. Znaš ako, od jednog lokatora, lokalnog. Da, krenuo to, verovatno. Što je ovo radio lokator, razumeš? Kada lokalni lokator je umislio ovo. Ovo je, znaš. Što lokao, što loče. Ranio se on alkoholom. Kaže, kucite na YouTube-u Thomas Cochrane, Craziest Sea Captain. Nerealno šta je čovjek uradio u životu I kakva legenda je bio. Evo sad ću da googlam. Sad ćemo da googlamo. Pa kucite Damir Krkljuš gostovanje kod Galeba da vidite šta je nerealno. Gde je čovjek se rodio. Karakaš. Karakaš, izvinjam se.
krkljuš. Pazi, to čak ne bi ni Google ispravio. Da ukucaš. Ja mislim da bi. Ajde ukucaj Damir krkljuš i da će da ispravi u karakas. Znaš što ti, did you mean Gustav krklec? Krklec. Krklec, da. Možda krklec, evo. Za to vrijeme koja je tema bila? Rtan je prelepa planina I treba je obići I treba je zaobići. I rtanski čaj je divan. Rčanski. A to ne znači su ga vanzemaljci napravili. Rčanski čaj. Daj pustimo jednu stvar pa da smislimo kako ajde, da se vratimo ajde, uz ovaj. Čekaj, koju stvar hoćeš pustiti? Ne, sad ćemo pustiti ovu jednu normalnu pa ćemo onda da smislimo ovu što ćemo, da, s kojim ćemo ajde, da prvi ajde, red je da ljudi, red je da ljudi dobiju ovaj mali odmor pre I mali odmor posle ovog zločina. Ajde. Zločina. Mladen, ovo će biti rekordni broj dignutih reglera sada koji sledi. Ajde. Znači, ovo će biti prosto nevjerovatno. Ko vam je ovaj treći, vratite Srđana. Je li to Bora Lada ošlo sletovanje? Nije. Budim se I čudim se kakav je to čudan zvuk kada ono doletela vam tica iz kruga dvojke I donela svoj friški fathead. Znate na šta mislim, ić. Bio sam na rtnju na kampovanju 7 dana kad sam bio u vojci kraj januara, minus 28, jaki vetrovi, kad god mi neko kaže kako je tamo magično, ga otrvam u pičku materinu. Pa onda ovako, pozdrav za Galeba, živjeli smo u istom kraju, ne znamo se, samo izviđenja. Znali smo se izviđenja, dobar dan. I doviđenja. Da, ovaj, ajde da sad, slušaj, si mu malo dao pojačala. Evo, da ćemo da se čuje. E, sad, vreme da krvarimo iz ušiju, nešto smo vam nedeljem obećavali, a sve ovaj, nikako da... Što bilo daleko primaklo se blizu. Mm-hmm. Evo možeš ti da vidiš ekran, znači možeš ekran, možeš. Vidim. Dobro, pušti spot. Sad ćemo malo da vidimo. Čekaj, mogu ja samo uvod mali da. Da, mali, čekaj, knjige Mohandžija. Nekada nije bilo vas I mene. Nije bilo zemlje, nije bilo kosmosa, nije bilo galaksija. Nije bilo života kakav sada vidimo oko sebe. Nije postojalo gore ni dole. Nije bilo crnog ni belog, nije bilo tame. Nije bilo dvojnosti, nije bilo relativnosti, nije postojalo vreme, postojala je samo svest, nerazblažena, vrhovna svest. A sve, Mohandžije. Sve iz knjige Mohandžije. Čitaj Mohandžije. A sve je nastalo iz jednog zrna. Zrna čarolije. Zrna čarolije. Slušamo novi solo, ali znači, Đuletu Van Gogu nije bilo dosta, što svake godine uz praškove, da. Ono, pretplate za MTS I ostalo izdaje novi album ovog svog benda, sad je odlučio da nas bombarduje I solo uratkom. A moram, kažem, moram nešto opravdanje njegovo. Ajde, da vidim. Pa nije bend svirao dok je bila ova, kako se zove, korona. I onda on sam kod kuće bio s gitarom kod kuće I šta će, znaš, krenuo tu taj protiv prirodni blud, da. On krenuo opet da svira, da stvara pesme I nastao album. Pazi, šta je najgore, predviđili su ljudi Baby Boom posle korone, to se nije desilo, ali zato imamo Shit Boom, užasne loše kreativnosti, koja je ono najnekreativnijih ljudi napravila hiperprodukciju. Ja tri albuma snimio sam, nisam teo da vam pustim, znam, da mene zajebate. Znam, treći konceptualni album o uraslim noktima, ne znam. Užas. No, da vidimo šta je to nama, Diži I Crni Regal. Najpoznatiji Sprechfeller Jugoslavije. Tako je. Je čuš? Čujem, sad će plota. Dobro, samo pošto nemaš sluške pa zato. Đule stavlja nehajno iglu na gramofon. Znači, ovo je Đuletov solo album. Ovo je važno. Kako šapućem, grli me ja. Generacija je cugala. Ovo domo moja. A jes jagoda tek tako. No tvoje ime teška panika. Ali mlađo skroz si u pravu. Znači, on sedi kod kuće s gitarom. Tako nastaju najgore stvari, ono. Tako, to je, kako ono, pictures that... Ja moram jedan sad da kažem. Ja mogu da povučem paralelu između Đuleta I između Mohandžija. Znači, ja mislim... Đule je Mohandži domaćeg roka. Da, ja mislim da mi možemo iz Mohandžijeve knjige napraviti 10 albuma Van Goga. Ali provali su da u posljednje vreme fura ovaj štap. Da, sad je Billy Idol. Nije Billy Idol? Da nije pao s konja. Pao s gitare. Pao s pojačalo. A čekaj, on ovo nije mogao s bendom da uradi. Pa da, što šupak? A zato što malo da pokaže onoj dvojici da bolje mi znači. Ovo je baš loše. A ovo je Coldplay neki, šta ne, je ovo? Ne, na što vas sve uruče? Šta hoće da ovo je onaj Eros Ramazzotti iz kraja 90. Nije, nije. Kako nije ono... Nije, kako nije to taj zvuk? Đule uvijek prati nešto što je popularno u tom periodu. Nešto. Treba naći, šta je ovdje? Treba naći nešto što sad nešto ide... Stani, ajmo malo se čujemo. Dobro, ovo nije moderno. Yes. Ja ne znam kako je ovo moderno. Nije moderno, mater, ovo nije moderni zvuk. A dobro, možda ovako bi bilo da ima na Play radio. Možda ima neki bendovi na Play radio koji ovako zvuči. Mislim, ne posjeća me na Bona. Ne, u jedno vrijeme je uopšte. Dobro, prvo je bila I Katarina Mala, jel da, kad je teo da, kao on kad je krenuo... On je bio predgrupa je Katarine Velika. A dobro, on je teo da bude Milan Mladenović, ok, to je pratio. A on jeste Milan Mladenović ispod stepeništa. A dobro, mislim. Ok, ali... Da.
ovo je jako anahrono, znači potpuno je bez ja ne razumem ove kikere. A to je duhovnost, ja bih ga vidio, ja ustaje, evo ga, šta? Jako je loše ovo, da, da. Ovo je jako loše, znači, ali ovo je loše na način na koji na način na koji ovaj, očekivali smo od Đuleta. Da, da, očekivali smo. Ali je nekako ono... Potpuno... A to nije... Bilo bi fora, brate, da ima Đule umjesto klikera. Đule, te, to bi bio dobro. Pa dva Đuleta da se sudere. Imaš dva topa, jedan puca pravo, jedan gore. Gore. Ova pesma je bespotrebna. Znači, ovo je, ovo je, to je takav višak u muzičkoj. Ono, čemu usluži? Šta? Jel nema Slušaj, moguće... kakvih viškova ima, ovo još i dobro. Da, a ti da. Je dobro, bre, čovječ, ovo je baš loše. Ovo je, ovo je, ne, ne, nije ovo jako loše. Ovo ne može se zapamtiti. Ovo nije baš loše. Znaš šta je ovo? Ovo je... Ovo je, ovo je, ovo je, ovo je još gore, ovo je mediokritet. Pa ovo je mediokritet. Ovo je mediokritet, luk, ovo je ono... Ajde Galebe, baci ti jedan kamer. Nemoj da ga zoveš posle, ako ti se najavi u emisiju. E, mislim da ima gomila klikera ni stepenice, ali pokušavam da povežem klikere ovu devojku, ovaj ambijent. Ajde, izbujste su ispali klikeri. A ja, nažalost, nisam čuo tekst dobro, znaš. Jel imaš negdje tekst, ono, lyrics pa da vidimo? Pa teški bohanđi, znači, ja sam rekao tebi da ne razumem. Mislim, zrno čarolije. Ja pevaj ću ti. Gore klikeri. Ovo je pop neki, ono... Ovo je tako taj neki... Baš kao da ne znam da koristi one programe za snimanje. Tako nije. Ovo je, ovo, ja ne znam šta, evo, ja vam kažem, ja pratim Đuleta i Đule uglavnom pratio neke trendove muzičke koje su bili aktuelni u tom. Da. Njegov albumi su bili, kako bi rekao, moderni u tom smislu. Naravno, meni su njemu, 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 on je, ono, njemu su miksovali, ovi su miksovali Rammstein. E, isti, ne samo to, malo pre, pre nego što smo se uključili, smo slušali Living End, australijski band. On je njih jedno vreme tako brutalno. Ne, vreme doma krao, Living End, jedan kroz jedan. Nije, on je krao što je tada bilo popularno. Kravi, Living End, Ej, čekaj, jel ovo plan B, znam šta je, brate. Ovo je fondacija, bre, ovo je pesma za... Za šta? Samo se, da, plan B je zapravo fondacija za muzičare, za muzičare, pošto ono... Pogođene znaš, koronom. Ne, pa pogođene zdravstvenim bolestima različitim. I onda kad neko boli od nečega, znaš, nešto užasno i nemaju love da se leče, ovo je fondacija da. Koja zapravo skuplja lovu za njihovo lečenje. A o mamu, im kad se sakriju za plemenite cilje, pa ih ne možeš ne možeš zove, kraja. Da, znači, da, i Đule, i da, i ovo je, da, to je to, to je to, da, to je da. To. I mislim da je tu kao, ne znam, gomila muzičara je tu. Hajde da se dogovorimo da više ljudi ne smije da se krivi za humanost. Znači, ne možeš se više, to nije fair. Ne, hoće, humanost mora da bude i dobra stvar. Znači, ljudi... Zatevamo da je dobra pesma. Kakav dobar način, to je kao neki pancir kroz koji ništa ne prolazi. On je to uradio za dobru svrhu. Pa nije fair. Ja piše negde to, možda, 100%, znam da si, sigurno, to je fondacija, nova plan B, kao... Piše, plan B foundation, lyrics, bla, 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 nema, imamo samo kredit, nisu napisali da je išta. A pogledaj, ajde pa ukucaj plan B da li imaju sajt ili nešto. Mislim da je to fondacija ta koja treba da pomogne muzičarima. Plan B fondacija. I plan to nije pokrenuo neki... Ne, sad sam malo osjećam kao ona situacija kad sam se klinac popio na... Ne, ba, neki, neki, neki ne, naš ne, gitarista. Evo, evo, Regina, evo, evo šta. Da. Plan B. Ruka pomoći u doba korone pomaže regionalnim pop i rock muzičarima. Dobro. Da su muzičari, evo Đule, naravno. A ko je ovaj drugi s njime? Voja Aralica. A dobro, kome? Pa da, Oja Aralica. Oja Aralica. Oja Aralica. Ovaj, plan B je osnovo. Oja. Zoran Konjević koji živi u Kanadi u planu objavljivanja albuma sa njegovim kompozicijama u zajedničkom izvođenju. Tesla Music. A tu su, pazi, svi su tu. U grupa, Dejan Cukić, Dado Topić, Gale. Ne dirim i u grupu. Sve ljudi, ono kao... Ne dirim i Gale te i u grupu. To su sve audience-less people. Ne. čekaj, Gale Kerber. Gale Kerber. Gale Kerber. Nemoj mi Kerber dirati. Gale Kerber. Moramo da pustimo ratne igre. Ratne igre Maturi, može. Znači, da mi se ne dira Gale i da mi se ne dira i u grupu, a ovi ostali mogu. Dobro, povod je bilo da se pomogne konkretnom čoveku koji ima zdravstveni problem. Dobro, zato je dobro, dobar povod. Dobar je povod, da, ali kako da ti kažem? Razumete šta hoću da kažem? Evo, sad ću da kažem. Baš, ne baš briga, ja mogu ispadnem loš čovjek. Ne, ja ma ne radi se o tome uopšte, prestani više priče da će neko ispast loš čovjek ili ne. Ajde da vidimo sad realno. Đule, malo uzmi gitaru, malo je duže, kako bi rekao, gustiraj, da isteraj neki rif, da bude ono, znaš, kao ne mora svaka, mislim, jednostavno... A mislim da ovdje pojenta nije bilo u tome, a? Nego? Pa ne znam, brate. Meni je bilo ostao sam kod kuće s gitarom nenadgledan. Ne. I eto ti šta se desi kada, ono, kada nema odraslih u prostoriju. Dobro, onda uzbacio, pazi, pa, evo sad, prvo i osnovna stvar. Dakle, nije bez svog benda, kao nije nakrenuo da solo karijeru. Ne, ne, nije solo karijeru. Kao pevač legendi, znači nije napustio... A čekaj, pevač legendi ima solo karijeru. Ne, ne, pa oni su menjali pevača, ne pratiš. Da, a ne pevač legendi je krenuo. On je partizan pevač, on je Ivan iz legendi, daš ne. Jel Ivan, a? Ivan, ti znam ono pevača što su ga puštali ko
normalni za vreme bombardovanja. Koji, kojeg? Ja mislim na ovoga. To je on, to je Ivan. Što ovako? 18 puta Sava centar i on je teški Ivan Goran Kočić, baš neko partizan. Ove, ima partizansku facu, ali ove, on je krenuo solo karijeru. Ja, hoću kažem da Đule nije... Đule, dakle, napravi ovdje sad, ovo je njegov doprinos. To je, ne, kažem ti, ja sam užasno. Znači, pazi, molim te, Đule, Ju grupa, Dejan Cukić, Dado Topić, Gale, Alija Islamović, Tamara Todevska, znači, slabo Vicko radim, Milatović, ne razumeš, i jednostavno... Vicko Milatović iz Ribnjara. Bubnjar iz Ribnjara. Čujem nekako, pokazujem gitaru, vičem Bubnjar iz Ribnjara. Dobro, možda on svirao gitaru u Indijancima. Ujebeniti. Znači, Bora Čorba, neko je to lepo rekao, mislim da je to prvi rekao ovaj, jo, kako se zove... Kakav potez muzičkih zločinaca se sakrivi za humanog djela. Jedini muzičar koji je za života ušao i izašao iz legende. Legende, da, da, da. A to je rekao, a to je napisao u tekstu nekom ovaj, kako se zove što piše stalno Amerikana muzici, ono... Žikić Simić, ne? Ne, Žikić Simić. Ne, bre, ovaj, bože... A, jesu ću poluditi. Branimir Lokner. Nije. Šalim, sad lopam sve, govorim sve koje znam muzičke. Mislim, sve je 92. Tako je, da. Kako se zove što otiče? Otiče bi u Ameriku, otiču, pa se vratio, pa... Jevo, ti stalno piše to, ono, malo... Skoča. Skoča, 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 mislim da je to skoča, napisao prvi, tako je, skoča. Dobra, dobra, dobra. Čisto da znamo. Da, tako da, napraviti pravilo da humanitarne akcije moraju, da jedno, mislim, znaš šta, meni je bolje nekako, kako ti humanitarna kažem. Akcija ne smije da ima humanitarni rif. Bravo. Jel ovo dobro zvuči? Humanitarni rif, bravo. Neću humanitarni rif. Sad moramo da nalazimo humanitarne rifove. Da, ne, bez humanitarnih rifova. Znači, humanitarna akcija, da. Tako je. Šta su odlike humanitarnog rifa? Evo, ovo je bio humanitarni rif. Recimo, bilo šta što izađe iz gitare Dejane Cukić je humanitarni rif. E, recimo tako. Ček, ovi bre, kako zove, prti imaju obradu Dejana Cukića Julija, ona pesma. Da, da, da. Juri me Murija. Pa da, ali recimo, viš, zašto sad... Muri me Jurija, Muri me Jurija. Muri me Jurija. Zašto sad recimo nema kao to, kao humanik, uvijek se ti neki, sad će ispasti da su ovi sa javnim pesmama najhumaniji ljudi. E, to nećemo, to ćemo izbjeći. Da, da, da. Da, gdje se bavimo tehničkim pitanjima kako su zbijati ove fašističke trolove sa naših internetskih uradaka, tako da kažeš ti... Zanimljivo je ovdje ide muzika, isto šta pričamo. Google je jako se unapredio s te strane, tako da, kažem ti meni, recimo savremeni Twitter i savremeni Google mi toliko dobro ovaj, te organizovane, mislim što na kraju krajeva i jeste njihov poraz, jer ih je sama... sama znaš što meni fascinantno, oni zaista veruju da nisu fašisti. Kao naš, ne kao zaista veruju, kako, recimo, zaista iskreno veruju. A znaš čemu se radi? Kad recimo imaš ti te recimo njuje četnike, oni imaju to je nekoliko stotina klinaca koji se lože na svoje te komedijaške uzore i onda ta dva zlikovca, taj Daniel i taj, kako se zove drugi, onaj metalac iz Njemnjaka, ti, oni kao vođe, oni, na primjer, naš, oni su ti koji uzimaju pare od režima i od, ne znam, ono, kladionice i pičke materine i rade te sve zlikovačke poslove, a klinci koji za njih rade misle su neki buntovnici, misle da su ono kao, to što ti kažeš, naš, one, vođe znaju, vođe su ono kao govna koja znaju šta rade i truju, a klinci su klincima raznih. Ima a dobro, to je uvek bilo tako. Pa jebi, znaš, to, ti, znaš, mislim, uvek, to je kod filmovima, što uvek ima neki matori, znaš, one kao matori koji ovi, ovim klincima, ono, koji ima puni glavi. Mislim, to je uvek bilo tako, to važi, to se zna i za pa, navijačke grupe i za ovo i za ono. Da, znači, znaš, ovi kad... znaju, ovi, to jeste ono debelsko, naprednjačko, ono, organizovana grupa za maltretiranje slobodnih ljudi na internetu. Ali klinci koji su tu, ono, pešadija, oni jadni misle su neki buntovnici. Da, znaš, to je. Da. Znaš, i to jeste bolje varijanta. Gore je varijanta kad vidiš klince na ulici koji svesno idu i nose Vučićevu zastavu. Znaš, kad vidiš ono kao klince koji zaista ti su dobri 1000 dinara, vi to da radi. Da, to je jezivo. Znaš, kad bi, aj zamisli tebe recimo, najsi nas 97. Da dođe lik iz SPS i kaže idete sad na ulicu, idete da prošćete limanom da vi da držite zastavu sa slobodom. To nije moglo, to nije moglo. To nije tad bilo realno. Ali to nije realno. A i da nam kažu dobiš te pare, opet je nerealno. Ne, nerealno, to je potpuno nerealno. Ali dodaj internet na to, pa ćeš dobiti ovo. Internet, da. Ne, kažem, zato mi je draže, u neku ruku mi je draže kada znam da ti klinci su u zabludi, pa misle da su ono kao, znaš, jednostavno ne znaju. To mi je malo lakše. Od toga kad vidim 1000 klinaca na limanu 3 i 4, koje zaista dolaze pod stranačkim obeležjima režima, nose, kako se zove, zastavu s Aleksandrom Vučićem i kao, to je nešto najodvratnije sve to vidjeti srednjoškolca uz vlast. Makar ta vlast bila, pazi, makar ta vlast bila i dobra. Jednostavno ono kao u prirodi čovjeka je da se buni. Ne može deti, mislim, ne može klinac. Znaš kako srednjoškolac da bude, da. Evo, režimski srednjoškolac. Promenio tonu škola, baš ono, dosta škola sam promenio. I stara i nova škola. Znaš, i ono, to je bilo od 97. do tamo 2002. Pet godina sam išao srednju školu, ako nekoga zanima. Ti si to baš dobro završio. Da, ja sam to baš završio. Ima
ovaj, smo za trogodišnje, ali nismo znali za petogodišnje. Završio si gradio. Da, vrlo, vrlo, da, da. I ovaj, nikad nisam sreo nikoga koje je bio ono stranački bilo šta. Naravno, to nije postojalo. Tako je, tako je. Mislim, ali još jedna stvar, nije postojalo, ali nije postojalo ništa. A pritom da se razumemo, ja nisam išao u gimnazije neke i to, ja sam išao u saobraćajnu, elektrotehničku, znači. Najbolje da si išao u gimnaziju 5 godina. Ali hoćeš jednu stvar da ti kažem, nije bila situacija u kojoj je šizofrena situacija u kojoj vlast glumi da je opozicija, mislim koja je ugrožena. Kako ti kažem, klinci zaista veruju da neki ono mitska bića ugrožavaju anti Srbi napadaju prave Srbe koji žele da odbrane Kosovo i vrate krajinom. Ima jedan, ima jedan dosadan ali dobar film o Pablo Nerudi. Ovaj gdje se govori o tom bauku komunizma. Gdje zapravo kao pandur koji juri sa pozicija vlasti ti neko znači, on, oni, sistem se održava tako što mora da postoji neprijatelj koji se plaši. Znači to je taj bauk komunizma koji se upumpava. O bauku, o ovome bauku, o Pablo Nerudi kako su mislili, on neki naj ona najcool revolucionar, on je izlako Kurčubić. On je izlako Kurčubić, on misli kao jevo te ono kao on kod deputat iz Dume, ono kao ja se kao ovaj neki lik kao Che Guevara ga zamišljaš. Da, da, da. Nosi kožnu jaknu, ima kosu do rema, Pablo Nerudi, on je stvarno Kurčubić. Ali da, zavisi od Javiera Bardema, znači. Da, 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 baš to, baš to, baš to, baš to, baš to, baš to. A onda Ivan Mikjel. A dobiš Ivan Mikjel. I onda, znaš, onda pogledaš taj kao od vlasti, vlast koja kao se ponaša kao progonjena opozicija. To je genijalno. Pa to je, taj bi, da, taj bizarluk stvara klincima, tu mogući, kad ti kažeš, gde, kad je, kad se ikad desilo? Žrtva je. Da vlast crta, kada ti kažem, vlast preko noći crta simbole, zastava, na limanu gde su izgubili ali u mesnoj zajednici, mislim to je tek bizar, ali kad kreš, kad pokušaš nekako logikom to da taj čvor da ga ono da ga rastvoriš i da vidiš da se radi, ti ćeš kao normalan čovjek može samo da poludi od toga. Zašto to tu ima toliko nivoa kretenluka? Prvo organizovani su klinci da idu sa navijačima, a štićeni od strane navijača da crtaju trobojke koje su platila vlast da glumi opoziciju, da je ugržena, a kao ne zna ko je to crta. Pa ti koliko ti tu imaš kreteskih trenutka. A sve zarad toga što su izgubili mesne zajednice. Tri mesne zajednice. Razumeš koju tu stepe budila? Ali nešto se vidi. Ja živim u ulici ulici u Vojvode Stepe, ulici u Beogradu koja je jedna od najdužih ulica, znaš, ona ima skoro 1000 brojeva. Da, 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 i onda ja posmatram kad su izbori, odeš i odeš na sajtu i gledaš po izbornim mestima. I onda ja krenem od Vojvode Stepe 1 do Vojvode Stepe 800, razumeš, ono gledam po svim izbornim mestima kako idu rezultati. Tačno vidiš, pošto je Vojvode Stepe jedan na autokomandi blizu Slavije, blizu centra grada, i onda kao, a posljednji broj je ono... Kaludjerica. Mali mokri luk, Bubanj potok, znaš, tu je. Znaš, i onda ti sad tačno vidiš kako SNS raste i već posle broja 200 SNS je na 70%. Znaš, kao, i tačno se vidi ta demografija. Pa ne, ali oni su, ovdje se desilo to čudo da kao naš Liman se otrgu tri mesece, mislim, oni su tim svojim ponašanjem te tri najmikro moguće političke pobjede pretvorili u nešto ogromno. Da. Mislim, niko živi ne bi ni znao za to da ovi nisu toliko praznice. Jesu, i da nisu vrištali, razumeš. Znaš, čoveku su isekli gume, nemam pojma, ljudima farbaju kuće i zgrade. Da farbaju jaja. Farbaju, to je sljedeće, ljudima farbaju jaja. Farbaju će ljudima jaja dok spavaju. Jebeš mi se. Pa čekaj, ali bile su ono, da li u Kuriru ili gde, za ili u Bucu. Nalepice za jaja su bile sa Vučićem. Ne, ali kao celo, kao bilo ono, Vučić, Dačić, to kao. Ikonostas ceo. Ceo ikonostas. Ne, sve to je toliko bizarno, ali ti si došao u situaciju da to što su izgubili, oni su toliko to hajpovali da mi sada ono... Mislimo da je Liman otprilike ima svoje oružane snage, da je nezavisno. Tako izgleda. A ne pojedince koji su, zahvaljujući organizaciji komšija, izabrani i prvi put i nezavisno odlučuju kad će zameniti. Znaš kako, ja imam poznajem lika, prvi put u životu sam upoznao čoveka koji je bot. Jel da? Koji je bot, ali da, treba da govedeš da ti gostuje i da mu zamrljaš lice. Znaš kao, koji je bot i onda sam ja imao toliko pitanja. Ja sam pre 3 godine. Ali on je bot bio za Aleksandra Šapića. Da, da, da. Ja sam pre 3-4 godine bio u Meku kod stanice 45 minuta slušao tim botova za rani botluk. Znači ono tamo negde kad su tek napravili tim, znači slušao sam grupu od 6 ljudi koji su sedeli u onoj zgradi da ona Opportunity banka na ćošku, odnosno na Novom Sadu. Kod Štajge, da, bravo. I tamo su sedeli kod Meka, sam sedi i slušao njihovo, onako oni su pričali Crack Donalds. Oni su o tome bukvalno pričali kao što mi pričamo nečemu što mi, ono kao
Preko mikrofonima, ono, znaš, kao. Da, da, da. Pa to, i onda, ovaj, a onda meni, onda sad mene zove, znaš, kao, pita me, kao da mu pomognem ja da on, ovaj, da izađe iz, ne, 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 ne to, nego da, da kao, znaš, da, kako, kako ja da nađem te, da me prate. Znaš, to je bilo kao... A, da ti pomogne... Na Twitteru, da, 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 da. Da on, znaš, navije kao... A, jer on je sada, se nudio kao pomoć. Ne, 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 nego on meni traži pomoć. A ti da njemu pomognem? Ja njim pomognem da ga ljudi prate. Kako to da on napravi sebi, znaš? Aha, da mogu da viš cloud, tako znaš. Ništa on to ne kapira, razumiješ? Da, nije da, čovjek od, pa, na, od društvenih pa, mreža. Pa ne, ali to jeste propao sistem, mislim, da nije njihov... To... I onda je on ono jaje na Twitteru, da, razumiješ? Da, bio da, da. I, kao, I onda je bio pozvano, ali ako si kao neki uverljiv tip da. I kao pratite neki ljudi, onda dobiješ... Organik, dobiješ organik, da. Kao bolje te rangiraju u botovskim redovima. Problem je zato što je vi stare botovske porodice, pa da mu je to nasledio. E, to oni nikad nisu uspeli da urade. Znači, jednostavno, previše glupe ljude su zaposlili, previše to kod njih bilo jako, da. Jako je bilo ovaj, generik i sve bilo isto. Oni zaglupljuju generike, shodno tom generike. Bilo generike, da, oni, oni zaglupljuju te ljude i onda samim tim iz te kofe i zahvate. Mislim, e, pa da. Kažem, to da, je na kraju krenu, ceo taj, što se tiče konkretno Twittera, njihovo botovanje Twitteru je propalo zbog toga što su oni bili hiljadu ljudi koji u krug sebe pratilo. Mm. I nikad to nije moglo da izbe iz tog istog kruga. Znači, on napiše nešto, dobije hiljadu lajkova. Svako ko napiše, dobije lajkove od ostalih botova. I to je, to da, je kao, kao aktivizam nevladinih organizacija. Pa izbuko, to. Sami se idemo po kongresima. Da, da, da. Da. Postujemo jedni drugima, ono, postujemo jedni drugima i trošimo par od grantova. Na panelima i pičke materinama, u stvari, društvena promjena nula. Nula. Tako i ovi su... Ima Kristijan Novak u ovom romanu Ciganin najljepši, kada nevladine organizacije dolaze u romsko naselje da im donesu. I kaže on meni, pričao mi, eto, snimio sam epizodu sa Kristijanom Novakom. Dakle, daš, pričao mi, kaže da je on to inspirisan stvarnim događajem zapravo. On bio na krokodilu sad, kada ste rekli? Jeste bio na krokodilu, da. Jesi skino? Šalim se. Da, znam. Kaže da su kao to romsko naselje u Međimurju tamo, jednom prilikom nevladina organizacija donala tipa 80 kompjutera, razumiješ, a oni nemaju struju. To je to. I onda je došla delegacija posle, ne znam, dva mjeseca da vide kao kako je... Šta rade kompjuteri? Kakva je ono digitalna pismenost, razumiješ, studentima, a oni u istu noć prodali sve kompjutere. Naravno. To je ta... Da vam kažem da se čujete na Krimu, pozdrav iz Jalte, u Vojvode Stepe 610 kuća Jarić Živadina. Ozbiljno. Da, pa verovatno. Da, ima i Vojvode Stepe jedana otvorila mi. Ma, to, a to je u Nišu. To je u Pančevu. U Pančevu. Nije kao danas, ali sa SNS-om jeste bilo mali glupaka i oportunista 90-ih, ali nisu mogli, brati mili, u Novom Sadu i Beogradu. SPS nije mogo neći 1000 klinaca da ide za zastavom Slobodan. Slušali su Prodigy. Ja razumijem klinca koji je 96. bio SPO. Nije mi bio blizak, ali ga razumem. To je bila pobuna. To je bila pobuna, jebi ga. A sad je ovo predstavljeno kao pobuna. Mislim, kako ti kažem? Šta je predstavljeno kao pobuna? Pa SNS glumi pobunu. Pa to je najluđe. To je najluđe i klinci to puše. To je jedna pobuna. To je Inception. To je jeste. Tenant. Da li iz te zablude se, nažalost, izlazi na mašinu za mlevenje mesa? Meat grinder. Siberian meat grinder. Ajmo da, idemo u jet set. Ajde u jet set, možeš. Jet set. Odmah da se nakaleme na ovo, pošto je špica dinastije. Dobro, ali ćemo drago... Kadić je srpski Carrington, znači... Kadić je, rekao sam ti da je Kadić. Ozbiljno je produkcija dinastije zakupila Blitz da drobi o tome. A ovdje ćeš Galebu... Pozdravljava se ekipa iz Kraljeva. Hvala. Vojkan je ekipa. Ti ćeš da pratiš vesti... Da, ovo je sad rubrika koja se zove Jet Set, znači samo... Znaš, pa znaš, sve zna. Ja ću da počnem sa recimo dinastijom kojom smo mi... Sjedan ja si izgledao. Ja sam seriju dinastija. Ali domaću. Ne, domaću. Sad krenula prva epizoda. Krenula domaća dinastija, franšiza. Nemoj da me jebeš, brate. Originalna domaća serija dinastija Kadić i prvi je Blake Carrington. Da, Blake Carrington je Branko. Bile su one sa Dedinja neke. Ne, dede sa ženjenja, nego dede sa ženjenja. Nego imamo ako Blake Carrington je Branko Kadić, glumi ga Branimir Popović. Bezosećeni naftni tajkun. Dobro glumi Branko. Molim, on je dobar glumac. A znam, ali bezosećeni naftni tajkun. Zove se Branko Kadić, Blake je malo siroviji, kažu producenti, više slojanje lik. A nije da tako siroviji. Ljudi, da stavljaju mi za toga što boli kraj. Dobro, sljedeći, Crystal Carrington, Ana Savić, Kristina Kadić. Ana Savić, bivša manekenka, koja je uloga Kristina Kadić, prošla kroz mnogo krugova castinga na žutom kauču. Između mene i Crystal ima verovatno, zato što bla, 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 dobro. Ma isto je ko Crystal, i lepa je. Felon Carrington.
Anastasija Karić glumi je Magdalena Mijatović. Ona je felonka i dolazi felonka. Motorom sa čaletom. Dobro. Znači i čale čeka u kolima čekaj, i tu se oni imaju fajt. Slušaj ovo, Momčilo Bjelić, on je Matthew Blaisdell, glumi ga Sergij Trifunović. Čuveni Matthew iz originalne verzije koji je ljubavni Kristal i čiji povratak u zemlju gdje, gdje žive Harrington i komplikuje situaciju glumi Sergij Trifunović. Sergij Trifunović, scena u kojoj Sergij Trifunović na aerodromu s ovim nekim mladim glumcem. Znaš kakav transfer? Mislim, sve je mislim, ali to je... Ej, znaš ko je Steven? Znaš ko je Steven? Ima svoje zakonitosti. Steven je Stefan Kadić Andrej Jemcov. Da, e sad ne znam da je Steven gay, ja mislim da jeste. Ali nisam uspio, ja sam gledao 10 minuta. Da li naši verzi gay? Ja sam gledao 10 minuta, pretpostavljam da je. A te jeste dinastije bio onaj sin neki koji je gay, da, da, da. Andrej Jemcov, student glume, očekuju da... Kroz pesmu Din Din dinastija od Rockiras Moramo možemo se setiti od cele serije. Očekuje se... Din Din dinastija serija mi najmilija svakem tuđa žena prija. Din Din dinastija. Ali ja volim to je složna familija. Jesi vidio pesmu Đorđa Balaševića? Dinastija? Da, dobra, dobra je, dobra je. Isto iz tog vebelja. Mislim da je izveo na neku ono kao u nekoj emisiji ono varijetetskog tipa je izveo. Biće imaće buran ljubavni život sa muškarcima tako i sa ženama. Au, odlično. Tako da imaćemo Gelika. Sve voli da proba. Marija Karen Alexis Carrington. Mm. Oh, bloody hell. Pre John Collins, a čekaj kako se ona zove u seriji? U seriji se zove, pa vjerojatno i devojačko prezime, a bila je Kadić neko vrijeme, pretpostavljam. Ili ako nije uzela. Alexis Kadić Carrington. Pa ne znam. On je Colby, jebote. Pa Colby, da. On je Colby. Da. Znači nije uzela prezime. Da, šta imaš ti u Galebi? Ja vidim da je ovaj Marko iz Velikog brata i dalje aktuelan. Jeste, kako, on je muž. On je muž. Da, sad vidim da je oženio Džogani. Da, to ništa nisam znao. Imaš dete? Ti znaš da mi imamo rubriku Keeping Up with Džoganians. Džoganians, man. Čekaj, Izgleda film. Ajde, počnemo. Ajde, počnemo u filmu. Ti si još jedin čovjek koji nije se oglasio o filmu. Slušaj, pa nisam ajde, ima se oglasio. Da, ima dakle, bila je jedna mala priča u vezi sa tim filmom. Mm-hmm. Sedim ja sa Džoganijem. A je, mora da pobedi. A mi ovdje kukamo. Mi nemamo ni za beef rije, jebote. Ne, on je zapravo, ne, mene, ajde sad da ne pominjem baš imena, ali kao zvao me prijatelj jedan, koji ima, koji je u kontaktu sa Džoganijem i bio u fazonu Džoganije napravio film, a kao, znaš, hajde dođe da pogledaš, da vidiš da li tom filmu nešto treba se ispravi da ovo da ono znaš i onda sam ja i on sam ja Bog, ja taj poziv nisam mogu da odbijem razumeš on sam ja otišao šta možeš da ispraviš na Monalizi mislim slušaj, realno, i onda da i onda smo i onda sam otišao tamo u studio kod njih od i došao sam da i došao Džogani i doneo čovjek pustio film matori blago vam kako te brate i sedeli smo zajedno nas trojica i gledali smo ceo film sa Džoganijem sam sedeo gledao sam ga razumeš Džogani mi ispičko na kraju ne ja gledam i ja sve vrijeme razmišljam ja sam znao on je nešto to 5 godina snimao on je to sve sam radio sve sam radio 5 godina montirao snimao tako da, da sve. Sam radio ja tu provaljam da je on ko onaj Banks je film brate Exit of the Gift Shop znači on brate frikčina snimao sve, sve živo snimo, ali prva stvar koja mi je pala na pamet Tevra, kako ćeš ti da regulišaš autorska prava za sve ovo što se u filmu nalazi? Lepo, za svaku sekundu uzete muzike, kadrova, ono od Stallonea, od Rockija, preko Terminatora. Znači ja znam koliko to košta. I to je sve išlo na RTS-u, dakle neko je to sredio. Znači i onda mi smo to vidjeli i ja sam rekao, i on sam ja rekao, ja ovdje ništa ne mogu da promijenim. Znači ja ovdje ništa ne mogu promijeniti, ovo će ili ovako, ili neće nikako, ne, ili ovako će se snima iz početka, znači ne može ništa. Ja mislim to je remek delo. I rekao, ovdje će najveći problem biti da bi ti opustio bilo gde, da platiš za ono rights and clearance, znači ovdje platiti autorska prava za svu arhivu koja postoji, muzička i video, fotografija, sve što si stavio. Da li to RTS odradio, šta misliš? Garantujem ti da ništa od toga nisu radili. Znači ja sad samo zamišljam. Čekaj, ćemo mi se njegovati zatvor, ćemo praviti Džugani. Znači pazi, ovdje sad ako bi neko krenuo sa tužbom, pazi, znači ne mogu daći ideje. Zlikovci, bre, sad će neki... Znaš ti koliko košta da ti staviš sekundu bilo šta Elvisa Prislija? Da, da. Ono, bilo šta, bilo gde, sekundu i da to pritom nema teritorijalno i vremensko ograničenje. Da, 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 da puštaš gde hoćeš kad koliko hoćeš. Znači, da puštaš, da ti to ideš na emiter, pritom da to ide ka trećim licima, ka emiterima. To je išlo na javnom servisu. Sumeš? Tako da, mi smo spremni. To će biti ono kao, to bukvalno može da bude kao onda što je bilo...
Stavi ruku na Skeletor i zakuni se. Ukoliko Đogani upadne u nevolju zbog ovoga, ja ću besplatno dati svoje usluge, nastupati I od ricati se od honorara na Jog Aidu, ako bude Jog Aid bio potreban. Pravit ćemo Jog Aid. Jog Aid. Praviti flash mob, idemo na Mars. Jog Aid. Hoćemo raditi. Da, dok ne bude, ako zapadne u probleme, da oslobodimo Đogani. Ne, oslobodit ćemo ga Đogani sigurno. Znači, dok se ja živ, Đogani neće vidjeti zatvor zbog svog filma. Nikad, zbog svog filma. Ja sam video zato što dok sam Pazi, ovo je meni, jeo marcipan. Znaš ko je meni, ovo je meni nivo, znači ako stvarno nisu regulisana prava, a čisto sumnjam da jesu. Meni je ovo nivo, znaš koji mi je to nivo? Kao kada su i photoshopirali Gogu Sekulić u Playboyu, je li to bilo kad su zatvorili Playboy, ugasili? Znaš, da nisu bez prava, znaš, prvi, drugi, treći broj Playboya, nešto 2002. Izlazio dugo, to nisu ga zatvorili. Da, izlazio, ali su imali neku tužbu ogromnu zašto su imali lažne fotke Goge Sekulić. Tako nešto, da, bez, da, to je. Bez dozvole. Da, da, Google i to sigurno negde ima. Ko bi želeo da vidi Gogu Sekulić? E, i ovaj... Golu Sekulić. A i kad su puštali, ono, Matrix na politici, vrat, za vreme bombardova. Šta ćemo sa... To niko nije nije A šta ćemo sa... To niko nije mogao da stavi na naplatu. Pinku je išao Forrest Gump, ono, Premijer. Pa to je, pa tako i Matrix išao na politici, pre bioskopske premijere. Dobro, to ne računamo, govorimo u vremenu od kad je kao Srbija ušla u svet. Ono kao, da. Tako da mislim... Pa, ali samo hoću da kažem da su se autorska i srodna prava u kao digitalu i tome radikalno promenila tada. Sada su mnogo rigoroznija. Srbija je potpisnik tih. Ne možeš dići na YouTube na kraju kraja. Ne možeš dići na YouTube, da. Zbog, mislim, pa da, ali tebi će na YouTube-u taj digitalni otisak algoritam će odmah da prepozna i ugasit će te. Znaš, nećeš ti stići da emituješ i da budeš kažnjen. Zato ga Đole budelovima daje. Svi kako Đole popizdeo kad je neko objavio ceo napisao štrajkovaću te. Šta te, kako te nije sramota? A stvarno napisao lepo čovjek. Šta ceo život pravim ovaj film. A ti mi ga tu sad okačiš. Besplatno da mi ga ukrade. Ideš i da staviš onako baš kuse. A fino, u kulturan je bio, nije mu rekao ne, ne, ono, ne, jebem ti kevom. Mislim, da se ja odmah ogradim, nije to Đoletova krivica. Nije, što naš, treba neko da reguliše ta prava. Tako je, tako ne, je. Ne, to je kulturno tako blago. Znači, taj film je kulturno blago, prvo, materijalno kulturno. Ja mislim da jest. Ne, prvo ja da se razumemo, da... taj film je Oda Jugoslaviji. Apsolutno, zato je to za mene remek delo. Znači, drugi... Koja vam je najjača scena? Meni je najjača, oni burazir, digitalno sede i gledaju film i on skida uz pravanje. Meni je najjača scena. Meni je vrste najjača scena. Meni je najjača backstage koncerta kada se fight, svađaju brate. Fight, jeste, to je. Pasiv agresiv, ne. Tu se pasivna agresija top 3 scene. Najbolje vidi. Znači, top 3 scene, idemo ovako. Da. Prva je... Anabela koja je jako divna, kao. Top 3 scene, prva i najjača scena je svakako animirana rekonstrukcija gledanja tako poteza u plesnog poteza. Usporavanje. Rađanje plesnog poteza. Skidanje, usporavanje. Rađanje plesnog poteza. Da. Druga je, ovaj backstage, kako se zove, tako, fight, ova kao, nisim se setio, jao, napravio sranje. Da, napravio, zaboravio. Da, Gagijev pogled neukaljan mišlju. Gagi je lepi Italijan, znači Gagi je porničar italijanski. Meni je lepo kad je zaplako, taj moment je meni jašao. Jer oni su Gagi, samo jedan hit i napunili ovaj, kako se zove. Gagi, Malone i Roko, znači iz tog perioda bi bili svetinje. I treća, je ova, čovek peva posle rata, Bekim, Fehmiju, jebote. Znači, to kad je ubacio na kraju, ja tu sam stajao pred televizorom i aplaudirao. E pa njegov čale bio prijatelj za Bekim, Fehmiju. To je sve. To je naš, ono, i ti vidiš zapravo... put koji je taj čovjek krenuo iz kojeg kurca je on morao da ono da krene, a u tom sistemu je uspeo da pronađe. Ne, pazi, kažem, možemo mi, to je istina, možemo mi se zajebavamo koliko hoćemo ovde, ali brate, šta je preživeo taj čovjek? Znači, šta je preguro? Mene zove Keva na kraju. Preigrao? Šta je on preigrao? Zove me Keva na kraju i kaže, ovo je prelep, kako je divan. Ono, kao, gledali, odlični film. Jebote, kako je divan, kao, to je zaključak. Jeste, jeste. Kaže, Flash Mob, idemo na Mars to, pa kaže, ja ću nabavim konje i sajle da pokidemo rešetke zatvora. Tako je Galebe kurce mu čelo na kraju, mlađi okreći čekrki ovom što je došao. Jel kapirate da ima toliko nepokrivenih prava da YouTube algoritam baguje, eksplodira i ne prepozna šta se ne Ja sam, brate, u prvi pet minuta video fazon... U prvi pet minuta filma ja sam video, recimo, tri godine, bez blama, brate, pola miliona evra autorskih prava. Licensinga, da. Znači, Sinatra, Elvis, Bob Dylan, znaš, brate, ono, Terminator, Sylvester Stallone, treba da ih Bruce nazove, Lee, brate, ti će filmu, tebra. Hamid treba samo da ih zove da kaže, treba da vam je čast što ste bili u mojom filmu. Tako je. Spusti slušali. Cijeli, kada oni dođu do njega, on samo odredi Boogie Freeze i helikopter i ne mogu da ga uhvati. I Moonwalk. I Moonwalk. Je li prvi on ili Michael Jackson? Pa, nije to isto. Znači, šta je on je usporavanje i smislu. Usporavanje. On je usporavanje. A onda je Michael video njegovo usporavanje na Euroviziji. Euroviziji. Taj potez se zove Robot Man.
Robotman. Robotman. Tako zove. Robotman. A nije ovo Robotman. Robotman je nešto drugo. Ne, ovo, to... ne, ovo, ne, ovo je kao deo pop blockinga nekog. A čekaj, nemojte mešati, nećemo mešati babe i žave. Ima potez uspora... Robotman, ima, on je tu. Robotman i on, okej. Okay, a bo, na šta je Boogie Freeze? Boogie Freeze je kada Boogie ti kao... Boogie Freeze kad te pukne, kad pa ti preneseš. Odradiš, preneseš. Ti, pa bugiuš. Da, da, odradiš pa, bugi. Helikopter. Uhvatimo za ruke, sad uradimo jedan. Sad bi mogli za... Mexican wave. Mexican wave, korone. Ej, ljudi, 10 sati je. Ja bi mogao samo ovako ih do 10:05 ako treba, ali neću. Da, ja bi opet s tobom. Ja sam gladan, idemo sve svi na radni doručak. Hvala puno, ove, e, Galebo na koz. Legenda se stvarno. Hvala, brate, legenda. Vamo. Ej, znači, ustao, čekaj, kad si ustao? Da, kad si ustao? U pet. Ne, pet. Pet, tako, 15 do 5, 5. I ti bi tigao na vreme da se nisi vraćao zbog ovih pet. Da, da, morao sam, brate. Zato poslušaj sami što će ti Daško i mlađe dati. Patreonđije treba da dobiju ništa više u odnosu na ostale. Da. To je naša ovaj, praksa je to što si Patreonđije. Znaš koji imaš perk? Imaš koje šta si dobio time što si Patreon. Osjećaj da ljudima koji ne mogu da plate učiniš da možeš da slušaš ovu emisiju. Dobio besplatno. I to je sve. Tako je. Znači, eto to je sve. To je naš socijalistički Patreon. A ovi su sada iskusili pošto se Eto to je sve. Koja je neka pesma tako? Eto to je sve. To je sve. Da, šta da, je da. To beše? Ja sam ono testo. Ne. Nije to je. Ko je da mi nosiš po crveni. Eto to je sve. A to je čeka i ova, da. I samo mi reci, ko ti je gost, koga ćemo gledati u Agelostu sada? Sada mi je Srećko Horvat, dobro. Pa Kristija Novak. Dobro, i... mislim imali pravoslavnih. Aj zdravo. Aj zdravo. Tekst čitali Mladin Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. A moja je mama kazala ne to radit, ti si mlada, tebi krmo.